Pa mislim, to političari treba njih da uče. Mislim, ko je to vid samopromocije, to je bolest. Znači, a počeo je dečko time što je pokazao polni organ na streamu. Pera me zove, kaže, Nole, evo ide po slačionici priča koga je upozna. Ja mislim da će se njemu kad tad desiti ozbiljan problem, na nivou tragedije. A sinko, ima li para u tome? Ima li leba od toga? Pa pitaju kod nas ljudi, da. I ja ih onda pitam što li brinete za mene. Nekad ljudima ne uspijevam da objasnim da je neka mnogo bitnije vreme od kinte. Pa, okej. To je nevjerovatno. U avionu u Torontu me čovjek pita, ti znaš Spida? Mislim, ti ne to, recimo s Noletom mi se nije dešavalo na tom nivou. Ona jahta koju si kupio nedavno od freestyle. To je da. Ne, to je od Bitcoina. I hear that Stefan Bojic is with you today on that very special court. I know and I've seen it myself. He's definitely one of the best people in the world in what he does. He has some amazing tricks, but I'm not so sure if he can do this. I challenge you, Stefan. Can you do that? All right, kids, I leave you with Steph. You are in great hands. Nisam dobro, čekaj. Ne, ovo stavljamo definitivno. Sad uvedi, brate, a? Znam da ti voliš da lupiš. A? Bravo. Aj sad. Ja nekako ne. Možda sam loše nekako. Njegove ruke su malo Ojač. Pa ima više, da. Ima više mesa. Sad izgledam ko lebdeća glava samo. Da. Dobro večer. Da. Ovo je moja kamera. Tako. Ovo je naša kamera. Sad imamo našu kameru. Sad je delimo, brate. Poštovani gledalci, dobrodošli u 59. epizodu Reketiranje podcasta. Opet smo u starom studiju, tamo gde je sve počelo, ali u malo drugačijem ambijentu, u malo drugačijoj atmosferi, malo drugačijem svemu. Stoje drugačije stolice, su drugačije. Ove police smo kupili u Isku za po 2.500 dinara. Ove police, pardon. Nema više. Tu ćemo i sliku da stavimo kako ih sklapa. I najvažnije. Šta je? I gost je drugačiji. Pa i gost je drugačiji. Gost je jedinstven, brate, zapravo, da. Dobro sam nekako namestilo se, izvinjavam se. Vratili smo se u stari studio i nastavljamo da snimamo. Ja sam zajedno, brate, ovo skroz. Samo vozi. Nema što da vozim, po ovoj epizodi izlazi treća, to nije prva. Nema veze, to ćemo poslije da kažemo da nije 59. Nema veze, znate kako izgleda kad se neko zajebe, nema veze, to je sve normalno. Već nas neko vreme gledate u studiju. Da. Elem, 50, nije 59, nego 59, 60, 61. Otprilike. Dobrodošli u 61. epizodu Reketiranje podcasta. Moje ime je Luka Nikolić, pored mene je Miodrag Dimitrijević, a preko puta nas, naš gost, naš uvaženi freestyler, teniski stručnjak na malo drugačiji način. Kako je bilo? Pionir freestyla. Pionir teniskog freestyla. Čovjek koji je izmislio svoj posao. Čovjek koji je izmislio svoj posao. I čovjek kojem je Novak Đoković skinuo kapu više puta. Da, ovo je build-up samo polako. I čovjek koji ima preko 500.000 pratilaca na Instagramu. I to jest. I čovjek koji je priznatiji u svetu nego kod nas. To je imam utisak da... Da. Stefan Bojić, za one koji ne znaju, a za one koji znaju, znate već. Stefan Bojić, čovjek sa preko 500.000 pratilaca na Instagramu i neko ko to kad si rekao da je priznatiji u svetu nego kod nas, to jeste. Ja stvarno kad sam prvi put došao u kontakt sa tvojim likom i delom pre pol godina, ali ja sam prvo mislio ko je ovaj lik, da li je naš ili je neki s našim imenom stranac, džabu, vamo tamo. Druga generacija migranti. Bukvalno, Australijanac, znaš Ivan Rakić. I posle smo vidjeli da si naš, u fullu naš. I ako si završio režiju u Njujorku. Pa dobro, i to je da kažeš, neki okej tok domaćih igrača. Jeste. Ali sve u svemu, kako bi nas i ti predstavio, a da te ja već nisam predstavio?
Pa ja obično prepustim to predstavljanje zato što... Si zadovoljan? Odlično. I uvod je bio bolji još za emisiju. Ali generalno, ne znam, mislim, iskreno malo uživam u tome kad ljudi pokušavaju da me upoznaju s nekim pa me predstavljaju. To kad kažem ljudi, mislim na sve žive, neki si navodio već. Jer mi je uvijek zanimljivo kako ljudi to percipiraju, na koji način. Ja se predstavljam kao Stefan i onda nekako mi je to najjednostavnije. Logično, tako se zove. Pa da, ja kažem Stefana. Ta pitanja onda čime se baviš, to ne znam, zavisi da li na granici ili gde, ali obično ne znam. Ne ulazim toliko često u tu temu da razrađujem sada više. A pre sam imao potrebu da objasnim, sad već malo manje. Ja te pitaju ljudi kada im kažeš, ili im neko drugi objasni da si teniski freestyler ili šta god, mislim kako god to definisao, a sinko, ima li para u tome? Ima li leba od toga? Pa pitaju kod nas ljudi, da. I ja ih onda pitam što li brinete za mene. Ćete mi dati nešto? Da, pa ne, ili brineš za mene ili hoćeš neki posao da mi ponudiš, ne znam koja je tu treća. Postoje dosta intimno pitanje, mislim. Ali kod nas da, a preko... mislim da je ta online industrija razvijenija i što se tiče same ekonomije toga svega. I onda kad mi pitaju ljudi, ja kao, ok, da, freestyle tenis, ovo ono, pa šta je to? Pa kako sad da ti objasnim? Ne mogu baš da ti objasnim rečima, ali evo možeš možda kroz video da vidiš i onda oni moraju me zaprate na Instagramu, tako da mi je to... Znači, tako si nabavio 500 i tako ga radim, da. Znači, on je svakom posebno objasnio da mora da vidi svoj video. Genijalno. Što je i realno. A jesi razmišljao nekada da istoviraš QR kod na čelu, da tako nešto za Instagram, pa naš kao oni sam? Nisam. Ili naš ruku ne moraš na čelu, a na ruci. Za te to važe, ne. Da. Nisam, ali razmislit ću. Ili na majici, realno. To nije loše. To bi mogli mi to uraditi. Napravimo majice sa QR kodom. Da. Ali da vodi na potpuno random stranicu, ne kod nas. Ma ima tih, mislim, svašta su mi nudili i to i te, one vizit kartice, pa ono, ali, kako kažem, to je sad već toliko velik obrt brojki da to sve, mislim, je smešno. Dobro, da, ti si na ozbiljnom nivou. Tako. Pa ne, u smislu tih pregleda i samih hvala, ja mislim da mene otprati dnevno ljudi tipa 300. Da. Znaš, to su takvi obrat. Ne možeš ti da dobiješ... A zapratite kao 500, znaš, ili ne znam. Ne možeš ti da napraviš tu bilo kakvu razliku... I onda sad ti tu kao da nudu kao vizit kartice, ne znam, LinkedIn, ovo ono. Mislim, svaki od tih medijuma koje ja imam, znam za šta koristim. Znam za koga koristim, tako da, ali definitivno da je Instagram tu najjači kao neki, ja bih sad rekao da on ima primat opet što se tiče društvenih mreža. TikTok je tu u jednom trenutku prevagnuo pa se vraća, to je ta velika bitka velikih. YouTube naravno, YouTube Shorts je dosta dobar u posljednje vreme i Facebook nije za zanemariti. Čak su počeli plaćaju u posljednje vreme što me iznenadilo. Ali naravno ne u Srbiji. Ne mora se registrovati. A i na Instagramu može subscription, ne u Srbiji. To nisam ništa. To su te stvari u kojima, znaš, kao, ne znam, imaju on Instagram kanal, pa Instagram subscription, znaš, i sad ti, ali opet uvek je načina gde ulažeš svoju energiju i vreme. I nije samo vreme, u smislu, siguran sam ja da bi mogu da postignem to sve, ali možda mi je bitnije da pogledam neki film ili nešto tako da uradim. Da dođem kod vas u podcast, naravno. Nego da, znaš, insistiram na svim frontovima, tako da tu ima, otkud znam, još 50 nekih društvenih mreža koje sve to korisno, ali u nekom trenutku moraš da znaš gde pokušavaš da pogodiš. Da. Brate, koliko mi se ovo sviđa, ova priča o kvalitetu života, brate. Što kažeš, moraš da balansiraš i jedno i drugo, nećeš da guraš maksimalno. To nekad ljudima ne uspijevam da objasnim da je neka mnogo bitnije vreme od kinte. Pa, okej. Ne. Mislim, hoću kažem da moja negde poenta je da ja se bavim nečim što je potpuno nedefinisano. Tako da to može da ide u 1000 pravaca i na 1000 drugih brzina. Jako bitno je tu da ja na neki način ne izgubim sebe, da ostanem isti kakav sam bio, jer sa mnom sve počinje i sve se završava. Tako da ta motivacija u smislu da li je to pravljenje sadržaja, da li je to pravljenje trikova, nastupa, sam taj push, da kažeš, za ceo projekat. Mislim da nije ni toliko bitno koliko je, ajde ne zvuči kao kliše, kao pronalaziš neki balans u tome, ali da ne izgoriš u prevelikoj želji, jer je poenta da je to trka, bar za mene, na neke duge staze i taj projekat koji sam zacrtao na samom početku i još uvijek ja nisam uradio većinu stvari koje sam započeo da radim na samom početku.
a ne još nadogradnje koje su se dešavale u međuvremenu. Tako da u tome je to što ti kažeš mnogo bitno, ja mislim da čovjek nekako ne poremeti sebe i da ne ode u nekom pravcu. A mnogo je teško to, na primjer, za same sadržaje, za same kako kažem, postupanje na internetu i što se tiče videa i što se tiče nekog biznis modela. Jer opet kažem, postoji neograničen broj pravaca u kom ti možeš da odeš. I meni su ljudi nudili i predlagali mi od YouTube dugačkog sadržaja do ovoga. Ali ja se uvijek vraćam na neke osnovne principe toga što sam započeo. I recimo jedna od osnovnih stvari koje ja zahtevam od sebe je da core tog mog, da kažemo, jezgro tog mog internet prisustva se bazira na veštini koja ne može da bude osporena. I to moram da održim, što nije lako. A jeftine poene da skupljaš je okej nekada, ali ako imaš tu širu sliku u nekom strateškom smislu. Imaš i nekad kao ponesteći mi trikova, brate, iz rukava. Pa što se tiče samih ideja i toga, stvarno nije mi problem jer imam ogromne spiskove i liste i ja jednostavno ne stižem da ih uradim. Zato što nekad, što ti kažeš, moraš da uradiš ovo kao projekat za lovu, ovo moraš da uradiš zbog ovoga, da bi opet ta šira slika opstala kao neki pravac. Tako da u tom smislu nemam baš nekih problema što se tiče samih ideja. YouTube kanal imaš? Imam, ali Ne radiš long form, ne? Šta? Long form ne radiš? Ne radim iz razloga što nisam video određenu formu koja me zanima. I to je bilo mnogo ranije. U smislu, da kažeš, na tom nivou, na svetskom nivou, na duge staze, da nešto radim na... Bilo bi glupo, opet kažem, da uložim energiju u nešto, da bi razvio, u šta ne verujem, a ovo već ide toliko dobro. Znači, logično je da tu dupliraš uloge nego da rasipaš energiju. Tako da YouTube je onda pojavio se s tim shortsima. U trenutku kad sam ja kretao to sve da radim, društvene mreže nisu izgledale ovako. Znači, nije bila kratka forma. A i svi su mi govorili da treba raditi te YouTube vlogove, ovo ono. Ja sam bio u fazonu, ali ja to ne konzumiram pod brojem. Znači, mene to generalno ne zanima kao čoveka. Tako da ja verovatno ne bi bio dobar u tome sam po sebi. Ja ne kažem da ti ljudi kao da je to bez veze, da su oni ne znam nija šta da se... Ja jednostavno ne mislim da bi ja bio dobar u tome, jer ne osjećam to. Ovo sve što radim, ja to znam unapred kako će da prođe. Mislim, unapred, kad kažem, pre 10 godina. Koja je vrednost toga i šta bi tu sve moglo da se desi. I onda, normalno, ja sam malo zatečen nekad tim rezultatima, ali opet ti ne smijem da budem, jer kao ubeđivao sam ceo svet kao to tako treba. I onda se dešava i ti kao sad treba, znaš, da to posjeduješ na neki način. A možda si pričao nekad, izvini, Da. ali kako si ti izmislio svoj posao na kraju? Sigurno da jesam, znaš kako. Pa da. Nekad u životu sigurno. Pa, znaš kako, to je krenulo sve... Mislim, je li to bio plan ili sticaj okolnosti? I plan i sticaj okolnosti. Ja sam, kao što ste rekli, završio studije u Americi, u New Yorku. Tamo sam studirao, malo je tamo drugačije, ali da kažeš te filmske studije, film, TV, communication, bla, bla. Kako sam to završio, ostao sam da živim sa jednom porodicom koje sam upoznao u Hamptonsima gde sam radio kao trener. I oni su postali moja druga porodica, da kažeš. Evo sad kad sam bio u New Yorku, kad smo se sreli. Slučajno smo se sreli da je ispričao čovjek, da, ja žive ovdje. Idem, imam ključ, idem kući. Nisam još bio kod njih. Ja sam prespavao, sleteo noć, prespavao, odradio tamo US Openu projekat i ostao kod njih 5 dana. Da ih vidim, nisam ih dugo vidio. Tako da taj, uglavnom, otac je bio, to je taj Ćale familije, jedan od pionira skate industrije. I onda kad sam ja počinjao to da razvijam, on je na neki način bio moj mentor. Aha. I on je, na primjer, patentirao kako je on zaradio velike pare kad su roleri išli sa 4 točka ovako, to se zvalo inline aggressive skateboard, rollerblading, i taj silikonski točak je on patentirao pošto je bio vajar i tako dalje. I onda sam ja kroz njega upoznao i ceo New York, da kažeš, 80-ih, 90-ih, sve te ljude, njegove drugare. I to je bilo mnogo zanimljivo i usput sam razvio ovo. Ja sam to razvio u početku zato što sam želeo da pitchujem kao projekat teniskim brendovima za reklamu, kao režiser. I iz te naivnosti je to sve proizašlo, jer to tako ne funkcioniše, jednostavno. Međutim, ja sam njih ubeđivao i
uspeo sam da ubedim Head u tom trenutku da napravimo projekat. Iako u tom trenutku sam ja već počeo to da razvijam vrlo kao projekat i ja se sjećam tada kad sam živio kod njih kući u Njujorku, ja imam u svesci zapisano bukvalno ovih 10 godina sve što se desilo. A da ne kažem nik taj koji je bio u fazonu tada, ali to je neverovatno tada da to čovjek tvrdi kao sve to što će desiti. I njemu to sve najnormalnije kao. Ma da, ti ćeš sada da ne znam. Sa Novakom ćeš da snimaš za 3 godine, za 5 godina ćeš da imaš... Ma to je bilo za godinu dana sa Novakom u Indian Wellsu. A kako se zove... Znači, od nulte tačke, od tvog prvog javnog izvođenja teniskog trika, do toga da snimaš sa Novakom Đokovićem taj promo materijal, šta god, koliko je prošlo vremena? Pa to je bilo prvo javno zapravo. Znaš, to je zanimljivo. Pošto ja sam to sakrio, ja sam to vežbao da bi njima pokazao. To je bio projekat. Što je opet malo suludo, ali je uspelo. Da, ali smo u fazonu kao daj proof of concept, prvo da imaju ljudi, da znaš i da ima neko ko će to gleda. Imao sam ja snimke trikova, jedan video kad sam bio klinac, zapravo to sve počinje mnogo ranije, u Novom Sadu. Ja sam pravio prvi taj moj klip, što je zanimljivo, vratit ćemo se na tu temu, ali tad je bila neka kampanja Exitova, sad ćete slagati da li je to 2007. ili 2009. I kao moj pokret nešto, treba snimiš video i onda možda osviš karte za Exit. I ja sam kao bio u fazonu, radio sam ja već to tada, sam čačkao kao projekat, sećam se već te zime sam dolazio kao 15-20 minuta pre trening, pa sam to radio. Mislim, to je tada taj video što ja napravio za Exit, svi ljudi koji me znaju iz tog perioda, to njima ostalo kao neverovatno. Ali to je toliko smešan nivo, nego zato što oni mene znaju. Da. I taj video, ja sam kao to uklopio, u tom trenutku je Nole već bio Nole i naši teniseri. Kao tenis, Exit i Prodigy koji je dolazio, koji je u tom trenutku simbol Exita, jer su realno imali najbolji koncert ikada. I ja to pobeđujem na tom konkursu. Između ostalog, PR Exit u tom trenutku je prijatelj Luka iz Red Bulla. I kog nismo se znali, mi smo se tek posle smo se upoznali i postali dobri prijatelji. Tako da je to neki, da kažeš, prvi javni nastup. Ima li taj klip negdje? Ima, da. Ima na mom YouTube-u. Ima. Da. I to je snimano s kamerom, kao oni mali VCR-ovi sa onim screenom. I ja sam to se zezao tada, pošto, ja sam imao par poena kad sam išao na koledž i onda na faksu u Ameriku. I onda su treneri to, ja nisam pravio video za svoj tim, pošto je to normalno. Kada apliciraš za fakultete u Americi, ti praviš video pa pokazuješ. To je tako, ne znam da li dalje. To je tako tad bilo. I ja nisam to imao jer bio sam dovoljno dobar za tu školu i onda nije mi tražio. Ali smo mi onda tovarili ceo tim uvek da sam ja poslao taj video. Da je to priča bila da sam ja njemu poslao taj video. I onda su kao igrači uvek bili u fazonu poslao trikove, nije normalno. Tako da smo to tako. A onda posle sam snimio tipa jedan klip tada sa Nikom u Njujorku. Kao moraš snimiti, kao toliko vežbaš, ko kreten ceo dan, nećeš da snimiš video. Ja sam tu bio jako osjetljiv, moralo sve bude savršeno. I on mi je bukvalno u tom trenutku, nešto ja nisam uspeo, to je bukvalno video od 1 minut za YouTube. I to je meni bilo jako značajno. I ja, tu nešto ne ide, ne sviđa mi se ovo, ja treba da idem kući, već je kupljena karta i on meni otkazuje mi kartu i kaže ostaješ još mjesec dana dok ne uspiješ. I bukvalno je bilo kao on ide na neke sastanke, tad je otvarao, oni imaju neke restorančiće u Njujorku. Možda je skromna reč restorančići, ali... McDonald's. 150 ljudi otprilike. Da, ne, mnogo je. Kako oni to zovu? Neighborhood friendly fazon, deo Soha, Staple Soho, kao taj fazon. Ostali su jedan jedini restoran u Sohu je njihovi dan danas. Sandwich fazon. I on mi otkazuje kartu i ostajem i između tih sastanaka ja se nađem s njim, on me kao snima. Kao ti nešto tu znaš o filmu, ja sam snimao skate video u mladosti, snimit ćemo mi to. I ja stvarno napravio taj video, otišao kući, poslao to tim brendovima, oni naravno teniske industrije, teniske kompanije koje su isključivo teniske u teniskoj industriji su ekstremno konzervativne, ali to verovatno iz razloga što su one mnogo manje nego što mi mislimo. Po svom profitu, po svojim operacijama, mnogo je skupa sama industrija, proizvodnja reketa, loptica, mnogo je kompleksna i onda oni nemaju baš previše prostora.
Međutim... To smo primetili. Da. Osjetili smo to na svojoj koži. Da. Međutim, nekako sam ja uspeo njih tu da šarmiram kroz e-mail i onda je mene zvala, tada se zvala gospođa Ana iz HED-a i ona mene zove i kaže treba da ti da ti pošaljemo rekete. I moj princip je već tada bio da ja neću da radim ništa besplatno. I oni kao rekete, ja kao, ma ne, nema šanse rekete, ali nema veze, kao nazovi ti mene na telefon da ti kažem, pošto je poseban reket, ovo što ja radim, baš mi je zeznuto. I kao morate me nazvati na telefon. I ja ostavim broj i ona me nazove žena i ja što se zove elevator pitch, u minuti to treba da uradimo. Znate, super bi bilo kad mi poslali rekete, ali ako mi date pare, ja ću vama da... Da. Ne, nismo pričali o reketima uopšte, nego sam ja bio u fazonu, ovo je projekat, ovo treba da uradimo, bla, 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 bla. Bla, bla, ona je ostala bez reči i onda su oni to razvijali mesecima, neka agencija, nešto su angažovali, doveli me tamo u Indian Wells i to je prvi put zapravo da na neki način ja to, znao sam par meseci unapred recimo za to, ali da pokazujem, da kažeš javno ili nekome, posebno igračima. Oni sigurno nisu videli moj video iz Novog Sada ili New Yorka. Tako da eto, to je neki uvod u tu priču snimanja u Indian Wellsu. Baš sam gledao sam taj klip sa Novak. Novak nije bio jedini. Nije, da, bili su svi oni iz HED-a, da. Ko je bio, Šarapova? Ne. Znači, to je 2015. godina, ovo je 10. godina mog projekta. Bilo je dosta, vidjet ćemo da... Bile je, sad ću ti kažem, znači, bili su svi bukvalno Nole, Maraj, Šarapova, Verdasco, Simon, Čilić, Sloane Stevens i nekog sam zaboravio sigurno, ali Agaske, ne znam, imali su dobre igrače stvarno u HED u tom trenutku. Ja mislim da su imali 5 od top 10. Neveđeni su bili. To je brutalno. Da, i to ti je sigurno pomoglo zato što nije HED, a nije, ne znam, neko ko se probio, nego neko ko je bio... Ne, naravno, u tom trenutku je to bilo potpuno suludo. Oni su mene zvali sa predloženim projektom. Ja sam bio u fazonu, kakva glupost, neće da idem. I nisam teo da idem stvarno i onda, kao puno puta, kroz, da kažemo, tu karijeru, priča sa roditeljima, malo ovo i otišao sam kao ajde. I eto, desilo se to što se desilo. Mislim, tad kažem, nisu još postojale, nisu društvene forme išle u tom smeru kao danas, što je meni iznenađujuće da oni i dan danas ne kapiraju to. Pazi, tvoj format koji sad radiš je bukvalno kao stvoren za ovaj format koji je danas najpopularniji. Jeste, to je kratka forma koja je bazirana na, da kažemo, pokretu ili kinestetici pokreta, što je mnogo bitno za filmsku akciju. Dobro se uklapa sa muzikom, ako nađeš pravu pesmu, to može da... I to onda nisi limitiran na jezičko tržište, što je dosta bitno. I onda u tom viralnom smislu tu stvarno nema limita. Imaš tenis i tako. Ali oni to, ja vidim, oni to ne kapiraju ništa i dalje, mislim, zato što... Mnogo, brendovi svašta ne kapiraju. Ne brendovi, generalno teniski svet, kogod je tu od glavnih igrača, ali ja se stvarno nekako ne bojim više time da objašnjam. Toliko radim na sebi, na svojim tim stvarima i onda se to poklapa i sad to je već poprilično zauzeto. Taj baš klip sa HED-ovim igračima, odnosno sa Novakom, ako sam dobro vidio, ti si u nekom intervjuu jednom rekao da je Novak baš se trudio da napravi, ispravim ako grešim, da napravi reakciju, dodatnu reakciju, da li telom, da li šta je već radio, da li je pravio grimase, da bi dodatno to ako napravilo, da bi dodatan utisak postavilo i znam da je jedno bilo, šta je bilo, da ti se klanjao ili nešto vato za glavu ili šta je bilo? On je kao ispustio reket. Ispustio reket, bravo, da. Ja sam tada rekao, on je ispustio, otvorio stratosferu, posle toga, jer to je toliko po medijima bilo zastupljeno, oni su iz Austrije, meni slali te reporte, to su svi svetski mediji, svi članci, to je njima mnogo bitno za kompanije, na primjer. I još uvijek se nisu prešaltali na pregled. Znači, njima je mnogo bitnije da neko objavio nego koliko je to ljudi videlo. A to je u tom trenutku, znači 2015. bilo jako bitno, jer mi smo išli kroz Facebook u tom trenutku. Mislim da taj video ima par miliona pregleda, znači nije to nešto mnogo sad u poređenju 4-5, ne znam ja, 6. Ali su oni svi šerovali to bili. I Šarapova, i Nole, i svi veliki. A Nole u tom trenutku, mislim, Nole kao i uvek. Od tada pa do dana današnjeg, u bilo kojoj situaciji, je uvek pokušavao da na neki način da naznači tome svemu. Mislim da je on stvarno tada bio impresioniran time.
kao prvo što dolazim iz Srbije, to je sam i rekao. Kao drugo što smo imali jako prirodnu komunikaciju. Ja njega stvarno nisam upoznao do tada, iako sam mu znao braću, iako ja mislim da je on čak gledao neki meč mene i Marka. Ne, mislim, naravno se neće sećati toga, ali 100 puta su nam se putevi mimo išli, ali u tom trenutku je on vrlo razumeo šta ja radim i šta tu treba se desi. I bila je po meni autentična reakcija jer je on stvarno bio u šoku, jer ja znam posle toga mene zove Pera, me bio ugostio, Pera Spin, pošto sam ja slao Peri tada i on je dosta meni pomagao sa kontaktima, player zone, fact sheetovi, ono. Mi smo inače komši iz Novog Sada, ulica do ulice. I onda odem kod njega kući i krademo informacije i to. Je li živao tada isto da i sada ili? Tada, pa mislim da već jeste, da. Nisam siguran. Pošto smo bili na Gajbi kod njega. Pa da, ovo tamo u centru. Da, to je jedina pa epizoda... Pa nemo sad da govoriš, da. Jedna epizoda koju smo snimali kod nekog na kući. Vi ste kod njega išli? Da, došli smo na Gajbu. To liči na Peru. Ona mi je rekao, momci, sve super, može, ali kao ja sam u Srbiji, tipa, ne znam, 5 dana, tad je radio sam u te avioš. To mnogo mi to zvuči 5 dana za njega. Mislim da je bilo 3, kao ako hoćete dođite tu i tu, ako nećete jebi ga šta da radiš, mi došli. I uglavnom sećam se posle tog kao snimanja, kako se to završilo, to je 3 dana inače bilo, trajalo, Nole je bio poslednji. I to se sve poklopilo, kako se poklopilo, znam, on kaže, Pera me zove, kaže, Nole, evo ide po slačionici, priča koga je upozna. I kao, znaš, ono, tako da stvarno mislim da je bilo autentično i to je dugo čak i trajalo, mislim, i dan danas, stvarno, gde god da smo, uvek da upozna me s njim, da predstavi šta je to što ja radim. Tako da, pored toga što smo iz Srbije, pored toga što on voli da pomogne našim ljudima i tako dalje, na nekim projektima koji su, da kažeš, imaju malo širu neku sliku. Ipak mislim da je on na sportskom nivou to dosta dobro prihvatio. I opet kažem, vraćam se na početak te ideje moje, da to mora da bude u tom smislu tačno. Znači, možemo mi da se igramo i da se zezamo i sve to, ali ne možeš ti da očekuješ od ljudi koji su na vrhu sveta u nečemu, po veštini, da te poštuje ako ti nisi po nekoj veštini poseban. Tako da to može da bude neka forica, ne znam, sad osvrćem se na raznorazne content kreatore i to. 1-2 puta. Ali to je to. A oni, ja dan danas kad njih sve sretnem, oni dalje znaju da to ja nešto radim što kao niko ne radi. I kao upečatljivo je. Zanimljivo im jer je uključena reket i loptica i kao teško je. I to je to. To je sve što treba znaš o tome. Nema neke dalje prevelike filozofije. I meni je to bilo dosta bitno na samom početku, jer ipak sam ja igrao tenis. Ipak su na neki način, oni su stariji, sad su ovi mlađi od mene. Ali tad kad sam ja počinio, oni su stariji od mene svi. I na neki način da zazireš u jedan svet, igraš se sa određenim elementarnim stvarima tog sveta, da to nije baš fuš i šund nekako, da nije bez veze, nego da je s nekim poštovanjem. Tako da to njihovo poštovanje koje su tu na tom setu, meni oni svi pružili, je možda značajnije bilo od bilo kojih pregleda. Jer stvarno posle toga, znaš, ti kad uđeš u jezgro samog sveta, onda se to širi. I sad ja znam da možda njima je to sad već vidio, Stefan i dalje radi ono. Ali je poenta što je to, sad ja kažem, već posljednjih više od nekoliko godina se ja nalazim u distribuciji te ideje. Ja razvijam nju i dalje na nekim nivoima. Ali mnogo bitnije za mene i za sam taj projekat ideju, kako ta ideja putuje kroz svet. To jest da kažeš da ima neku... A je ti se desilo nekad u tom svetu da te neko gleda podcenjivački, pošto ti kažeš da... To je nevjerovatno, ali ja stvarno, mislim, znaš kako, mislim da je to slično onome možda prećutno. U smislu, danas na internetu ljudi imaju tu slobodu da kažu nešto negativno, a uživo ti neće reći. Ja nisam na internetu čak doživljavao nešto negativno, a uživo nikada. Tako da, kažem, ne znam, možda samo ljudima kojima se to ne sviđa, oni te zaobiđu, jer šta će sad onda se bavi tobom? Mislim, to su ljudi na visokom nivou. Da, mislim da je kod tebe konkretno to zato što se vidi da je iskreno. Pa ne, moguće, da. Znaš, nije ti radiš to zato što je kinta tu, razumeš, pa kao ono, nego stvarno osjećaš da to voliš i da radiš i to se vidi, razumeš? Pošto se valjda vidi da mi ovo volimo da radimo, znaš. Jer ono, vidi se da li je nešto iskreno. A to mislim da ljudi cene. Moguće da je to, mislim, kako kažem, opet s druge strane to je ekstremno oštar svet, znaš, to je ono vrlo cutthroat i nema tu zezanja sa nikim.
Tako da, a opet s druge strane, ja sam sad, mislim, kažem što sam igrao tenisem, što mi je jasan taj svet, kako funkcioniše psiha tenisera. Tako da to što će neki dan možda neko biti tu malo namargođen ili ovakav ili onakav, naučio sam se na to, ali stvarno u konkretnom nekom smislu da je neko tu bilo šta loše rekao, stvarno mislim da nije. Da. Mislim da ljudi ipak na tom nivou, koliko god bili mladi, jer nekad su oni klinci, s njima čak i nemam, ne mogu kažem, jer opet njima je to prilično s te strane, ali imaju razumevanje da su svi tu iz određenih razloga, da tu postoji publika, da postoje sponzori, da je to deo show biznisa, da to jeste sport, ali da to treba i da se prezentuje. I onda oni svi to gledaju na nivou ja nikoga ne ugrožavam, može da pomogne, zanimljivo, i tako dalje. Mislim da nema nekog ugla baš za prevelik kriticizam, što je jedan od razloga što ja nisam još uvek previše izlazio iz te uloge. Apropo YouTube kontenta, ne znam, pravljenje nekih videa, jeftinih poena. Jedan si od retkih, zato što, mislim, pazi. Kontraverzne teme, znaš, mislim, ja sa svojim praćenjem, ja bi mogao da napravim neki video, šta ovi, ovo, ono. Mislim, nisam ni za svoj lični život to radio, a ne za, razumiješ. Ti si jedan od retkih koji su to, na primjer, imamo čak i freestyle-u, fudbalskom, Jota freestyle, na primjer. Dobro, da. Znam Jotu. Pa tad su on mi je baš govorio, eto, za YouTube tada. Koji je... Kao, moraš YouTube, ovo, ono. Ja sam rekao, može, naravno, ali rekao, ne stižem. Kao prvo ne, stvarno, mislim da je možda lenje. Ali on je bacio svoj inicijalni koncept i ono čime je krenuo, sklonio ga sa strane i Pa moguće, ne znam. Mislim, ja Jotu znam, Gotinga. Ništa loše krenuo, samo je promenio je način, promenio je ono što snima, ne stavljaš moguće da i tržište tu bitno kako zahtevi. Ali mislim da on i dalje radi fudbal, koliko ja znam. Ne znam, mislim... Ne, radi, ali on je u jednom trenutku se proslavio na neki... Onda je ostao samo u fudbalu, on ne bi bio na tom nivou... Imao bi limit, čep. Da, imao bi čep. Pa moguće, ne mogu da tvrdim, jer Triki s druge strane, na primjer, ovaj basketaner, on radi basket. Da. I dalje radi. I okej mu je, koliko ja znam. Mislim, se čujem češće. Da, verujem, dugo. A mislim da je to taj nivo... A opet i to je retko da postoji kao u Beogradu, znaš, to baš nema nigde. Jer retko takvi ljudi kao, znaš, mislim da Triki, recimo, u Evropi jedan od boljih što se toga tiče. Jeste, sigurno. Pa da, on je... Imao je onaj kolabove sa profesorom, čuveni. Sad je bio, u Americi. Da, to je dosta jako. A i dobro, zato što ste ostali ti Triki u svojoj niši, zato ste dobili priliku da radite i sa iShow Speedu. Da, moguće. Pa ne znam kako je to bilo, sad stvarno nisam dugo se čuo sa Jota, tako ne mogu pričamo o tome. Ali ne znam kako se to razvijalo što se tiče tog njegove vizite. Da. Njegove diplomatske posete Srbiji. Bukvalno diplomatska posete. Pričat ćemo o tome malo više, ali ćemo prvo da presečemo emisiju u jednim našim segmentom. Koji ćemo segment? Pa ne znam, ajde biraj. Imali smo do sada, sad opet treba se pravimo da ovo nije 4. epizoda u ovom mesecu, pošto je snimamo kao prvu, a izbacit ćemo kao 4. Da. Ali ne veze. Imali smo do sada u svakoj epizodi 2 segmenta. Prvi je pitalica, gde Sobi postavi zagonetnu ličnost, da daje hintove, a ja i gost se borimo jedan protiv drugog. Da pogodimo i pitanje reketaša koje si video. Sa onom lepom slikom koju sam video za tebe. Aha. Jesi vidio sliku koju je Mislio sam, da. Prokomentari su. To je bukvalno 2015. Eto, pa to. Ja sam mu rekao da ima prirodni talent da nađe ljudima najgoru sliku. Znači, ono uopšte nije najgora slika, samo je... Pa blesava je, brate. Ne, ima to photoshoot, to je ono 12 ima taj... To je drugar moj, pravi Igor Zečević, pozdrav za Zeku. On i dalje se bavi time i uspeo. A to mu je recimo jedan od prvih videa bio koji smo radili. Da li se on nadao tada kada je tu sliku pravio da će 10 godina kasnije da ta slika završava? Pa moguće, ne znam ja njegove ambicije. Možda i on zapisao ko ja. Tako, možda on ima nekog svog, kako zove. Nikad. To su bili 2 segmenta, ove godine smo uveli, ove sezoni. Čekaj, ili treba nešto radimo u tom segmentu ili? Da, imamo još 2 segmenta. Prvi su čitanje smiješnih komentara, a drugi je ili ćemo da ti postavimo da biraš između nekih raznih stvari. Komentare ćemo da čitamo. Ajmo na smiješne komentare. Ajde. Da imamo šta ljudi pišu u tenisu. Koliko imamo smiješnih komentara? Pa ne znam, nisam ni brojao, pošto je... Vidiš da smo nespremni došli, izvini. Da, dobro, okej. Tako da... Izvinite gledalci. Najbolji gledalci. Ajde, evo... Jedan nije smešan, ali može da bude. Bojim se da je srpski tenis blizu da umre, a i Novak je blizu kraja. To nije smešno, to je tužno. Nije smešno, brate, ali to je jedan od komentara koji se manje više stalno pominju. Da, dosta komentara je bilo kada je
Kecmanović izgubio sad od Vavrinke, da proba da dođe na raketiranje Open, da će možda uzeti nekom. Da će barem jednu pobedu da zadrži. Da. Ne To znam je... to što ste surovi, to ja nisam čekio ove komentare. Ne, pa tako se to ljudi pričaju. To je nismo vaš mi- turnir, to. Da, to je turnir koji se u ovom trenutku odbio već pre mjesec dana, Aha, u okej. trenutku izbacivanja ove epizode, ali od trenutka snimanja održava se Okej, za 3 dana. dobro. I pozvan si, kao gledalac. Kog datuma? Sad za vikend kod Pete Đukića. Sad za vikend. Da, jesi upoznan sa Petrom Đukićem. Jesam Našim upoznao, slavnim, smo se- čuvenim jednom smo se veteranom. upoznali. Da, ovaj trofej što ste mu krali od mine. Ne znam, to se samo našlo tu. Da, A, da. okej. Slučajno. Da, nadamo se da, bilo bi fora da sad pričamo o turniru koji se desio pre mjesec dana od Dobar je puštanja, da turnir turnir. propao, razumeš, ono, Da. najgori turnir Pa na kiša svijetu. će on za vikend, ne znam da li ste Neće. vidjeli. Aj, Neće, dobro. brate, valjda neće. Ja sutra snimam s razlogom, ja imam neku... Gledam prognozu. I on ima aplikaciju za norveške ribare. Znaš za aplikaciju za norveške ribe? Ne? To je iz jadne rasprave, fora Miloš Milaković. Kada baca tu neku foru, kao šta će meni aplikacija, a stvarno je neka norveška aplikacija. Oni rade dobar podcast, recimo. Oni Ali to kidaju. je zezalica. Da, zezalica, ali kidaju i format koji... Format im je zanimljiv. Da, format je zanimljiv. Ali jedan, to je neka ydr.no, tako da je norveška neka aplikacija, i meni tu se prognoza promenila 7 puta posljednje 4 dana za subotu i nedelju, tako da vidjet ćemo. Trenutno je na subota, nema kiše, nedelj ima malo kiše posle 2. Dobro. Tako bude, bit će super. Da, vidjet ću. Daj dalje neki smešni komentar. Da nešto da se nasmejem. Pa, teško, da, ali jeste vidjeli onu sliku Novak kad je bio da gleda Zvezdu sad i Moneke i Đoković što su se slikali? Nisam vidio to. A dobro, ali Moneke je tu srećan bukvalno kao malo dete, znaš, bukvalno kao upoznao sam ne znam koga. I komentar lika na stranici Moneke u sekunda, Nolet uspomena za ceo život. Meni je to Klasika. Da, do jaja kad obrnu ulogi. Ko ono, ja i Nole 24 Grand Slema na slici. Te fore. Pa to je ko je rekao Luke Walton, ili ko je već bio ja i Kobe dali 81 point. To. Ili 82 kako je bilo, ovaj dao 81, ovaj dao 1. Dobro je bila ova slika Đoković i Ronaldo što su se našli u Rijedu. Da, to je cool. Pa to je, mislim, to su stvarno neviđene stvari. I ja sam stavio Đoković i Ronaldo se u tajnosti sastali u Rijedu, kaže Jovanka Vasiljević, kako u tajnosti kako ste ih vidjeli. To me je malo nasmijalo, ali nešto nije... Ne, to je okej. baš je tvrd Jovanka danas, je za brate. sad vodi. Jel dajete neke nagrade? Ne, ali mogli bi da počnemo ako nađemo sponzora. Ne, ja sam za Jovanki da se pošalje nešto. Može, jedan Red Bull da je damo. Ne otvoren. Može. Može. A možemo tvoj. Može. Imaš još neki smešan komentar? Nemam, imam niz ovih prostih komentara o Novaku i Sabalenki, što mi je stvarno više Ne, glupo. to je meni, da, to ja... Znači, to sam samo teo da spomenem da mislim da je dosta, brate. Ali, da. Dobro, nismo baš dobro pripremili ovu rubriku. Pa da, vidjet ćemo za sljedeći put. Še neki viz da ispričam? Ajde, imaš? Imaš? Ajde, smisli nešto. Šalim se, neću ti ispričam. Šta treba, kao smešno nešto? Pa da, ajde rezi nešto smešno. Nisam baš toliko na dugme. Da, čitali sam komentare na stranici reketiranja, da li ima nešto smešno, ljudi su potpuno, gori su nego mi. Ne, zato što ono, bukvalno zadnjih 10 dana su potpuno... Tužan period za... Da, tužan period za zemlju, bre. Tužan period za zemlju, dobro, za srpski tenis. I za tenista. To mi je trenutno, Na pameti. Da, baš smo, mislim, mi smo generalno uglavnom u problemu, ali sad smo baš u problemu. Mislim, ne može veže pobedu jednu. Novak što je uradio je. Dobro, nećemo sad pričati o aktualnostima jer... Neće biti tad aktualne, ali da. iShow Speed dolazi u diplomatsku posjetu Srbiji. Da. Kako dolazi do susreta sa to je Čoda organizovao sve. Jeste, da, Čoda, posle za Čoda. Pa mene Čoda zvao, sad ne sjećam se, ili mi pisao na Instagram, mi se pratimo, mi se nismo nikad upoznali pre. I kao, jesi tu, ja sletao iz Pariza to veče i kao, jesam. I on kao, sutra snimamo, bla, bla, Speedom, rekao, može. Čekaj, on te zove danas za sutra. Taj neki fazon je bio. Ili to jutro za sutra. I ja kao, može. I to je to, brate. I ja kao... Da i ti došao. I ništa se ne dešava, 11 uveče. Ja zovem Trike, daj mi broj da zove, ne znam što. Kaže, i mene su zvali, ne zna ništa. To je potvrđeno 1-2 ujutru da se dešava. Kao, pošto je tim od tog Speeda, treba to sve da njihove predloge aminuje i sam on i
kako se zove, on se upoznaje, da kaže, s tom materijom na neki svojstven način i odobrava. Sve to deluje normalno, spontano. Ja iz nekog mog iskustva u show biznisu baš i nema neke prevelike improvizacije i spontanosti. Sem toga što je to uživo, što je potpuno suludo. Mislim, taj njegov medijum, tek je to zanimljivo. Šta su oni napravili? Znači, to kogod misli da je taj dečko nije genije, ono sigurno greši. Jer to, na toliko nivoa je to inteligentno odrađeno, da je nemoguće da znaš. A pritom se pravi. To je slučajno. Ma to je, kako ti kažem, evo samo jedan aspekt da kažeš. Znači, on je prvi uzeo da kažeš radi te streamove u državama. Zašto on to radi? Iz prostog razloga što je on toliko velik da gdje god da izbaci video, po geolokaciji on je broj 1 u trendingu u toj državi. A on je taj dan u 2 dana uradio 3 države. I to ste broj 1 trending nedelju dana. On je već snimio u Grčkoj i u Turskoj i on je broj 1 trendingu. Pa mislim, to političari treba od njih da uče. Mislim, ko je to vid samopromocije, to je bolest. Znači, a počeo je dečko time što je pokazao polni organ na streamu. A nije tako počeo, ne. To nije počeo, to je bila neka sredina. Da, ne znam, to su mi posle rekli. Ja sam se posle upoznao, da kažemo, sa delom i radom. Ne, jesno. On se proslavio... A išao Spida. Čak sam bio u Cincinnatiju, ali nismo se sreli. Da, on se proslavio najviše, ne znam najviše, ali veliki deo njegove popularnosti je dobio na tom obožavanju Cristiano Ronalda. Jeste, i to je isto pametno, zato što, posebno za jednog Amerikanca, da prepozna da je fudbal broj 1 sport i da je Ronaldo broj 1 zvezda. Znaš, da on, sad ne sjećam se da li on ili Messi, Instagram to, što su dosta merodovane stvari, koliko su ljudi zapravo na nekom nivou poznati, nepoznati. Pa Ronaldo je najpraćeniji čovjek svih vremena, bukvalno. Doduše, Messi ima najlajkovanije slike. Jeste, sa svetskog prvenstva. Da. Ali, hoću kažem, tu se već vidi da je to sve rađeno, da je on to radio strateški. A onda još da se praviš i pritom da on nema potrebu. To je isto genijalno. Da on troluje sve vreme, da je on polubolid. Tako da oni su mene zvali i, kažem, to je bilo 1-2 ujutru potvrdili, a ujutru se taj live dešao u 9. To je neka sredina jula, nikad gori dan u julu. Kiša pada, iako nema šanse. Pritom nisam baš nepoznati da ustajem rano. I ja ustao... Čuli smo da voliš da spavaš. Da. Znači je to jedna od najbitnijih stvari u danu, da se lepo naspavaš. Da, ne da se lepo naspavam, nego da puno spavaš. Mora da bude to, da se skupljaju sati. Mnogo verujem u to. Težak život. Koliko spavaš? Pa gledam da spavam 8-9 sati svaku noć. A recimo prekjuče sam spavao 11,5 kad sam došao s puta. A dobro, ajde, zaglavio sam u Beču, tamo slavilo se. Ali ja duboko verujem da je san jedna od najzdravijih stvari koje čovjek može da radi za sebe. To bi stavio iznad svega. Da. Ali dobro, san je generalno koliko ja ne znam, individualno je, zavisi. Nekome treba najviše, nekome treba manje, ali opet svakome treba određeni broj. Pa znaš kako, mislim da ako ja nisam na nivou fizičke aktivnosti sporta kao profesionalni sportisti. Oni spavaju isto dosta. Da. I da kažem i u toku dana i tako dalje. Ali to ti je samo znak da ti kad bi bio fizički aktivan, kad bi te to resetovalo, ti bi isto spavao toliko. Nego ljudi žive taj sedelački život i onda nema baš previše prostora za neku aktivnost i onda sve se to poremeti. I sa ishranom, i sa svetlom, i sa noći, i s ovim, i s onim. Mislim da stvarno je san jedna od osnovnih stvari. Mislim, to se zna danas. To je jedna od osnovnih stvari u zdravlju. Tako da ja gledam na to opet kao deo te neke formule dugovečnosti u mojoj nekoj ideji. Da. Da li ti je bilo zanimljivije da radiš sa Novakom ili sa Speedom? Pa mislim sa Novakom, normalno, posebno tada. Ali, moram da kažem, da je moj neki utisak da je taj Speed toliko popularan da to ljudi ne kapiraju. To je neverovatno. Da li misliš da je popularniji od Novaka? U nekom smislu da, ali... U online svetu sigurno da. Šta sad to znači? Znači, Nole je sigurno poznatiji i to puno. On je planetarna ličnost, civilizacijska ličnost, istorijska ličnost. Civilizacijska, to se sviđa mi. Napoleon pa Novak. Ne, ali pa kako da ne, pa sport je jedna od stvari po kojoj će se ovo vreme naše pamtiti. Da, a na primjer bio nam je Stefan Latinović nam je bio, to je bio Sobi, ja nisam bio tu, ali on je rekao da on je, kad je on bio na koledžu, kad je to bilo? Kad je došao u koledžu, 5-6-7 godina? Pa da, više, malo više. Malo više, da srednji i niži sloj ljudi u Americi, random ljudi, uglavnom nisu znali koji je. Dobro, Amerika, tamo je tenis, kako ti kažem, nebitan sport, tipa 8. po popularnosti. Da, oni da nemaju US Open, NFL i baseball. Znači to New York, tako da tamo to... Što je opet karakteristično kako sam tenis funkcioniše, on funkcioniše po principu
nacionalnom. Znači ti ako imaš svoje nacionalne heroje, onda ih pratiš. A ako nemaš, onda ne pratiš. Tako da to je nešto što je čak i normalno za Srbiju. Vidjet ćemo sad u budućnosti kako će se ponašati. Ali ti si imao i Švedsku sa Borgom, pa nisam baš siguran koliko je to danas tamo popularno. A bio je u tom trenutku, znaš, ko u skeču nadrealista, oni sa sladoledima, u slastičarni kad dolaze da rade ovde, Šveđani sa reketima teniskim i trakom, ne. Tako da, u Americi što se tiče, kažem, Noleta, mislim, kao prvo on je ekstremno popularna ličnost i ekstremno voljena ličnost. To, evo, ja da kažem, pošto to ovdje ljudi često vole da ne kažu. Znači, Nole je vrlo voljena ličnost svetski, čisto se razumije. A pod broj 2 što se tiče Speeda, u tom momentu njegovog hajpa, ja mislim da je to neko igranje sa svesti ljudi, ta približnost sa publikom kroz njegovog direktnog obraćanja. Znači, to su vrlo zanimljive psihološke stvari na kom nivou to funkcioniše, da toliko ljudi polude za nekim. Ja mislim da to sam tada odsjetio još pre dosta godina što se tiče youtubera domaćih. To, kažem, i za Đotu i za njih kad su oni bili u piku. Neverovatno. A sad mislim da ti streameri vladaju time i to je taj vid popularnosti kao nekad što su imali rock zvezde, ono Beatles i to. Da ljudi su ono nesveste, znaš, kao vide ih i onesveste. Takav efekt sportisti ređe, jer su oni dostupni, non stop su tu i gledaš ih i tako dalje. Malo su oni i odvojeni kroz svoju veštinu, znaš. A ovi, ne znam, igraju igrice, pa dosta su to, mogu ljudi da se povežu sa njima. Mnogo više komuniciraju sa svojim fanovima. Da, streameri preko četa, ovi preko ovoga. Vrlo je, kažem, u samom smislu komunikacije, kako oni funkcionišu, to je sve vrlo iznad trenutnog nivoa na šta je ljudska svest navikla. I onda je to klincima mnogo sveže i oni na to mnogo padaju. Tako da u tom smislu nekog, eto da kažem, efekta tog njegovog streama i svega što je proizašlo iz tih miliona nekih klipova, a stvarno to što sam ja radio, to stvarno bilo ništa. Mislim, 3, 4, 5 minuta, ne znam koliko smo bili zajedno. Od 3 sata koliko traje taj stream, kiša je potopila. Sve ono što se radilo na Kalemegdanu je trajalo 5 minuta. Pa taj naš deo, ja mislim, ne sjećam se sad. Možda duže. Otprilike to. Nemam pojma. Da. Iznenadao bi se da je iznad 10. Potopljeni tereni, nemamo šta ja ulazimo, nismo rezervisali teren, ja kažem, daj brate, samo tu malo. Ne može, pa rekao, a ja njih znam, rekao, daj, ajde, pusti nas samo na 5 minuta. Naš ovi klinci tamo pogradi, ja gledam, ne mogu da ovi su organizuju. Mislim, nije to baš bilo sve na nivou, zato što je to dosta opasno po meni sve bilo. Ali to opet je što se tiče njegovog samog stila streama, ja mislim da će se njemu kad tad desiti ozbiljan problem na nivou tragedije. Jer to su nekontrolisane, opet se vraćam na to pitanje ludila i popularnosti. To ljudi polude, penju se tamo po zgradama, razumeš, i neko će 100%. Znači, to je toliko imao sreće za sad, ja mislim da se ništa nije desilo strašno za sad, ne? Tog nivoa ništa ne blizu, ali imao je neke probleme da su ga... U smislu niko nije poginuo. Da, ali imao je neke probleme da li ga je neko, da ga je posekao, ne nožem, ali nešto ga je neko, vukli su ga, vidio, oni su stvarno, kako ti kažem, jedva su ga probili do kola, razumeš. Što se tiče bezbednosti, to trebuje bukvalno na nivou diplomatije. Predsjedničko pratnje. Pa, znaš, ne mogu. Pa mislim... Čekaj, ali bilo je stvarno 5 njih koji trče oko njega. Bilo su ovi njegovi, da. Pa nije, ne znam koliko njih, 2, 3, 4, ogromna ova lika. Ali... to treba snajperi na zgradama. Ma ne. Mislim, nikad ti ne znaš, sad će neko se istripuje, možda ono će da se popularizuje tako što će napraviti tu neki problem njemu, naš fizički i tako dalje, što se dešavalo u prošlosti. Tako da mislim da je to sve, ali hoću kažem, u smislu samog efekta posle toga, to je bilo nevjerojatno, jer sam ja baš posle toga putovao po celom svetu, recimo 4-5 zemalja u Evropi, onda se išao Kanada, Amerika. To je nevjerojatno. U avionu u Torontu me čovjek pita, ti znaš Speeda? Mislim, ti ne to, recimo s Noletom mi se nije dešavalo na tom nivou. Znači, taj efekat, njihov boom popularnosti je nevjerovatan. Da, što je nevjerovatno, ali tako, mislim da, a to su neki... Ali definitivno bi bilo draže da snimam s Noletom. Dobro, to svakako. Tih par klipova. Dobro, posljednje što ste snimali ti Novak je bilo u 23. Jeste, ovaj godine isto i to isto super prošlo. I tad je bila isto reakcija neka Novaka, upozorno, ma daj da čovječ, kako ovo izvodiš, što da. Tako nešto je odrago. Mislim, uvek da kažem onda, to je, oni su to, evo, da kažem, nije baš bilo postavljeno nešto sjajno, ali smo izvukli i ja sam njemu rekao pre nastupa, znaš, kao ulazim, zato što ja sam trebao kao na pre nastup za otvaranje terena, ja sam mislio da će biti na terenu. A oni su me stavili u prezon, pred 70 kamera, što malo ne ide za nastup jer kao treba malo si tapše.
Da. Ako ljudi drže kamere, ja sad izlazim, ja rekao šta, ajde, već sve sam prošao to milion puta. I ja njemu kažem, ajde, uleti malo, moraš uleteti jer ovo će biti katastrofa. I ništa, ja to kao krenuo i on gleda i onda je za video to ispalo super, što je možda i bitnije, otko znam. Ali eto, kontakt je bio taj, koliko si video tamo ispred kamere tih par minuta. Ali dobro prošao video. Video? Da. Se pregledamo? Da, pa dobro, bilo je dobro. Na kraju je ispalo super i ovako za tamo... Da, razumeš? da. Jer to ti je taj efekt, ono što ti kažeš, svi su preneli. Svi kad su vidjeli da ti zajedno sa Novakom to radiš, Ne, i ovi mediji koji su bili tu, koji nemaju pojma ko si, šta si, tamo, čekaj, radi nešto s Novakom, to odmah... Pa to se zove ta amplifikacija, mislim, po tom principu funkcioniše ceo svet marketinga, povezivanje samih brendova i koncepata ideja, znaš. Da. Nije isto, otko znam, ajde, neki najbanalniji primjer. Jeans kao farmerice i nije isto kad James Dean obuče jeans i napravi ih u svetski simbol. Tako da, mislim, po tom principu to sve funkcioniše. Zato je mnogo bitno to da taj neko misli nešto pozitivno o tome ili što radiš ili što mu nudiš. Da, nije isto ako reketiranje opet bude održano na nekom levom terenu ili kod Petra Đukića na treneru Đukića. Ako kaže. Ja bih to tako rekao. Ne, ovo je znak, ovaj trofej mi ovako upadam u kadar i samo moram da ga pominjem. Što se tiče tvojih trikova, to se te pitam, koji ti je najteži? Koji ti je najteži, ali u principu ono što... Nikad me ovo nikad. Ne, Bukvalno moje entry pitanje ovo. Ne, nisam to da te pitam, mislim, to jeste deo tog pitanja. Ne, to je moj entry u klubovima. Deo celog pitanja, ali ono je glavno, da li postoji neki trik koji ne uspeš da izvedeš, koji pokušavaš i koji nikada nisi uspio da izvedeš jer je pretežan? Pa, znaš kako, postoji tu puno ideja trikova koje nisam uspeo, ali ne zato što kao nisam ih uspeo, nego nisam se posvetio, jer opet se svodi na ono početno, da kažeš, kako to zovu u svetu biznisa, ono opportunity cost, u smislu sad ću da uložim toliko vremena u nešto što možda neće ništa da donese. Da li će to toliko da zadivi ljude pa da se tebi isplati što se ti hoće, mislim da je tu, kažem opet, nekako moj cilj je da postavim osnove toga. Ja stvarno mislim da će to živeti i posle mene. I onda mislim da tu će biti neki drugi ljudi koji će možda to nadograditi na svoj način. Ja tu vidim par nekih stvari koje bi mogle da se nadograde. Jedna od stvari je gimnastika. Ja nisam ubacivao neke elemente gimnastike prevelike u to. Druga je neki ples, da kažeš hip-hop, breakdance, ovo ono. Tako da te nadogradnje u tom smislu sigurno mogu da postoje kroz nekoga ko je već odrastao sa tim, pa povezuje te koncepte. Sad da ti uložiš baš toliko vreme u to da bi ovo radio, opet kažem, bitnije je možda ova strana. Znači, ja u jednom trenutku sam shvatio da iako bi ja to mogu možda razvijam što dublje i dalje što se tiče samog sportskog aspekta, možda to i nije u ovom trenutku moja uloga za taj moj projekat. Da, znači ti želiš da budeš neki, na primjer, Sampras, a dođe onda neki Federer koji će da... Pa, možda... Ti si pozvano ko Novak, moj rekord da treba neko da obori. Da, moguće. Ili neka, ali mislim da to čak nema ni rekorda, to je više možda postavka stvari. Kao pa, možda je bolja referenca Billie Jean King ili tako ne. Ali, ne, mislim, nema toga kako bi mogao da kažem, u tenisu. Imaš ti konkurenciju uopšte? Pa nemam što se tiče samog tog freestyla i tih stvari, stvarno ne. Što je mene iznenadilo, iskreno. Ja sam mislio da će to kao, znaš, ti kad to radiš, pa kao tih pre godina dana, kao nisam to pokazujem da neko ne bi to kao prošlo 10 godina. Znaš, ja bio u šoku, kao i neki moji prijatelji, da kažemo, iz nekih alternativnih sportova, kako to nisu počeli drugi da rade. Onda postaviš pitanje da li je motiv, da li je ovo, da li je ono. Uglavnom, ja sam sad u nekoj fazi, opet kažem, te distribucije ideje, gde mislim da će određeni elementi da se dešavaju kroz knjigu sam završio sad, to treba da izbacim, ali će to biti više u online formi. Za sada, vidjet ćemo. Biografiju ili... Ne, nisam u tom fazonu da ja pišem o sebi, nego je više to neki, da kažeš, manifesto. Šta je to? Freestyle tenis i tako dalje. Gde bi mogu da, objasnim da ne moraju, iako moram da vam se zahvalim što me niste pitali, ali da me pitaju šta je to freestyle tenis. Henri Breton, da. Da. Pazi, da. Ne, najjednostavniji odgovor na pitanje, ako želi da skapira šta je to što ti radiš
i kako to tačno izgleda da uđe na tvoj Instagram i da pogleda. Mislim, nema tu šta da ja Da. tebi da objašnjam, evo ti vidi. Da, i mislim, kako kaže, to su stvari koje zahtevaju vreme, jer one se igraju opet sa svesti čoveka i na šta je on navikao. I sad to već postaje polunormalno, znaš. Mislim, ne još, ali mnogo je rano, jer ja kažem, to tek 10 godina radim i promovišem. Ali ti da uzmeš danas neki skate, koji je bio potpuna alternativa i kao vidi ove tamo, da ne psujem, Indijance, da kažemo, tamo, otko znam, duvaju i voze skate. A ne znam da ste pred 2 nedelje bio u Susan Leglen stadionu neko svetsko prvenstvo u skejtu i bilo je neviđeno i pun stadion i stvarno je event bio ko na nivou finala Roland Garros. Tako da, i to sad kad ti nekom detetu prikažeš njemu to isto. Skate, tenis, to njemu on ne pravi tu neke razlike. To je on vidio na TV-u jer je to, oba su za njega nova koncepta. A ti kad imaš 35 godina ili 65 godina, i znaš svet na jedan način i gledaš sve što postoji, onda se dešava nova ideja, ti nju logično nećeš prihvatiti. Znači, treba nova generacija da dođe sa novim idejama koje su njima deo sastavnog života da bi oni kao to negdje izgurali na neki sledeći nivo. Vitalica. Imaš dobre misli, brate. Šta imam? Imaš dobre misli. Baš pa, ne znam, lepo artikulišaš to što hoćeš da kažeš. Natera si sobje na razmišljanje sad. Da, bukvalno. Ne, bukvalno sam zatekao sebe da razmišljam. Sad kad završi ovo, šaljem poruku, brate, neću da snimam više podcast. Okrećem se drugim stvarima. Idem da vozim skate. Shvatio sam. Pa ne imate, zato sam rekao skate, zato što su ove patike u tom. Jesu, da. Ti se već pripremaš da me napustiš, da otvoriš skejtiranje. Nisam očekivao da će onda me u kickflip. Pitalica, koncept smo rekli, znači on daje zagonetnu ličnost, to jest mi treba pogodimo zagonetnu ličnost, a on nam daje hintove, jedan po drugi, po treći, četvrti i uglavnom ja pobedim. Čekaj, opet ponovi mi. On je zamislio zagonetnu ličnost. Dobro. I daje nam hintove, tipa igrao je tad i tad, imao toliko titula. Zagonetna ličnost je teniser ili tenisarka? Teniser. Da. Teniser ili tenisarka, to je teniser. Muškom gostu da tenisera, a ženskog tenisera. I ja i ti pogađamo jedan protiv drugog. I ja uglavnom pobedim. Verujem da ćeš pobediti. Ja baš i nisam neka riznica što se toga tiče. Obično nisu preteški, znači nisu neki da, bilo šta više često je baš prelep. Znači mi ne postavljamo pitanja, ja bi sad odmah krenuo pitanje. I onda moraš odmah da ispališ, a? Koliko imaš samo po rundi? Pa 3, na primjer. A nemoj da on sad tu, nabraja. Ne, pa ne kažeš. Pa jedan bi trebalo da bude po rundi. Ajde. Mislim 3, sad će tu da... Pa ima dosta tenisera kroz istoriju. Da. Ali da, ajde. To je istina. 11 godina za redom je igrao bar jedno Grand Slam finale. 11 godina za redom je igrao barem jedno Grand Slam finale. 11 godina? A mislim, može biti puno njih. Da. Ti reci pa ću. 11 godina? A vjerujem da nije neko baš... sam sad gledao ovo... Jedno Grand Slam finale 11 godina, pa mora da bude neko baš velik. Baš sam gledao sad ovu sekciju na Wikipediji za Novakove, za broj titula za redom u godini. Barem jedna titula u godini za redom, Novak je tu prvi sa 20. Da. Ne, ovo je baš zato što preskakali, mislim, svi ovi velikani su preskakali povrede, baš retko da je 11 godina neko vezo. Da. Hoćeš ti? Pa, brate, ne znam, hoću. 11 godina za redom finale. Bar jednog. Pa to je možda njih, pa ja ne znam da li, evo ti reci, jel ima više od 6 Šta? Takvih igrača? Pa ja ne bih rekao da ima više od... Ima 2 ukupno? Pa, aj ti reci. Federer. Ne. Nadal? Ne. Evo, sad, pošto ste rekli ovo, to vam je sljedeći hint. Nije ni Federer, ni Nadal. Novak nije sigurno to Nije ni Novak. Posle velike trojke ima najviše Grand Slam finala odigranih. Mari. Posle velike trojke ima najviše Grand Slam odigranih finala? Da. Agassi? Ne. Pa ništa dalje. Samo a ne, moramo, zato što ćemo onda postaje sve lakše, a? Pa u principu da. Ajde po jedan onda može. Ajde, pošto ti izmislio ovo pravilo novo sad daješ... Pa ne, možeš ti sad. Aha, opet. Nego da ne nabrajamo po 3 od 1. Da, to okej. Da se trkamo. Ne može biti Borg, zato što... On je pauzirao. A ja sam te odmah kažem nešto, ali ako to bude, iznerirat će se.
11 za redom godina, brate, to je mnogo jebote. Dobar igrač. Ima i dvojica i nijedan nije ni Đoković veden na novo. Ja ne mogu da verujem da niko od njih nije igrao 11 godina za redom. Ni. Pa Novak je propustio ono 2017. zbog Pa da, on ne može od 11. nema to. Ali jedno finale u cijeloj godini. A? Bar jedno Grand Slam To niko od njih traje ne to nikad. To mi je nevjerojatno. Federer je imao 4 godine za redom da je igrao svako polufinale i to, ali ni 11 godina za redom. Ajde, tvoj red je. Pogađa šta sad nabrajao velikane. Edberg. Ne. Ima Čekaj, ne, pa sad mi dalje nabrat da ne olakšamo. McEnroe? Ne. Daj sledeći hint. Ajde. A nećemo znati ni mislim. Ima najviše pobjeda za redom u dvorani ikada. 66 mečeva za redom je dobio. U dvorani? U dvorani. Da mi žumku, šta? Bože. Znači, baš mislite veliko ime. Sampras? Ne, ali je Sampras jedan od dvojice koji ima u 11 godina bar jedno finale. Spasi me, pa neću sada kažem Sampras. A ne si pit Sampras? Ovo je sramota malo. Kurier? Ne. Connors? Ne. To je najjače, lik je vrhunsko ime, brate, a nikad nikom ne padne na pamet odmah. Bio i trener posle. A znam, bre, Thomas Jakobs? Ne, bre, Da sam da lupam. Istočna Evropa, Amerikanac. Kako se bre zove? Istočna Evropa, Amerikanac? Ne može sad Kafelniku? A nije bre Kafelniku, bre, bre. Znam ko je. Mario je bio trener. Da, Lendl, bre. Pa što si mu rekao? Pa rekao sam ja, već je rekao i sve sam rekao. Odakle i kom je bio trener i sve. Da. Ne može se setiti ime, da, ali Lendl, brate. Lendl je... Zato što je prema njemu izvršena psihološka operacija, kao i prema... Pa jeste, on je vrlo relatable ka našem Noletu. U smislu medija i svega toga. Pa dobro. Pa to je čak njemu rekla ova, kako se zove, Martina Navratilova, ne? Dobro. Ona piše lepe tekstove i to, da, često. Imale, mislim, ona je dosta inteligentna. Ona je tad govorila o paraleli između Lendla i Đokovića u smislu prihvatljivosti zapadnog sveta ka njemu kao nekom ko dolazi. Slažem se, ali Lendl je po prirodi mnogo veći namćar od Novaka. Ne, naravno, ali kako kažem... Lendl mi deluje kao neko ko nikad nije jurio da bude prihvaćen. Kao neko ko zaslužuje da ga hejtuje. Ne. Koji se nije potrudio da ga ne hejtuje. Ali je stvarno, kako ti kažem, možda i to proizvod toga vremena i toga svega. Ipak je tad bio malo i hladni rat i ovo i ono. Ali... To je bilo zavesa, jes. Mnogo smo brzo prešli preko toga da Ivan Lendl... Da sam ja pobedio u ovoj igri. Koga je još pobedio? Dobro, preko toga ćemo brzo preći. A teo sam, meni je to u glavi od početka kao McEnroe, ne znao sam da nisu, ali mi nevjerovatno da nisu igrali. Lendl ima 11 godina. A ne, on je bio konstantan i on je uz Connorsa realno bio neviđen. Jeste, pa on ima 94 titula na kraju. Pa on je to, brate, Eastern Europe, ono je kao... Idi igraj. The Grand Old Stuff. Taj minut se koje kode. A kad sam kod Navratilove i ona ima neke bolesne rekorde. Pa sve su to okej igrači. Solidno. Bukvalno u istoriji, kad se gledaju i single i dubl, da. Tipa 45 ima Grand Slam. Da, ona je baš ludilo. Ovo je pravilo svega. Da. Svaka čast, čestitam. Ali ne svaka čast, to ne možeš setiš kako se da. Ivan Lendl. Da, bukvalno. Tvoja nagrada je... Red Bull, hvala. Poslat ćemo, da. Gotovo, rešio sam to. Kako se zove, ima se još Red Bull? Da, mrzim da ostaje. Da, dobro. Pitaj tomu da ti dobro. Šta si ti u Americi završio? Ti si rekao film? Film, da, pa to je kako tamo imaš... Je to najbliže režiji kod nas ili... Pa, mislim, ti sam krojiš sebi diplomu. Dobro. Tamo imaš fakultet, to je u stvari univerzitet se zove. I onda imaš razne fakultete ili što mi kažemo college. Dobro. Kao što je Beogradski univerzitet, tamo ima taj St. John's univerzitet. Tamo imaš pravo, otko znam, farmacija, ovo ono i taj moj School of Communication, kako bi rekao. I to je znači komunikacija, mass communication, film, TV.
I onda je to i produkcija i ovo i ono. Drugačiji je sistem, ti tamo krojiš sebi diplomu. Suštinski nije to ništa, mislim, kako kažem, film, ja sam bio vrlo svestan, to je ono, jedna od profesija kojom ako ćeš se baviš, ono, neće tebi u školi nešto pomoći. Da. Ja sam bio vrlo aktivan što se tiče tih tamo setova, snimanja, odmah sam išao da volontiram. Ja sam to tako zvao, onda su me naučili da se to zove internship. Aha. I ja sam s ulice ušao u firmu jednu i s njima sam se prijateljio. Da. How can I volunteer? To je ono, kao kad kažu, sad kukaju klinci, kad im roditelji kažu idi obuci se lepo, idi kucaj na vrata, pitaj da ti daju posao, vamo, tamo. I sad kažu ljudi, ćale to ne funkcioniš više tako, ti kad uđeš sada negdje da volontiraš, ono ti oteraju te. Pa vidi, ja mislim da funkcioniše opet po principu, vraćamo se na ljudsku svest, marketing i te stvari. Znači, bitno je da tebe neko zapamti po nivou isticanja. Ako to niko ne radi danas, onda sigurno još bolje nego pre. Moguće, da. Jer kao, vidi ovog ludaka. E sad, pitanje je koliko ti to želiš i tako dalje. Da, ali tada je opet bilo to u fazonu kao tako... A nije bilo, ma nema kako, pa to je ipak New York. Mislim, to je kao ovde 2042. Pa jeste, Dobro. 2010. Mislim, Da. kako kažem, to je naš, ono... Mi smo studirali, znači, društvene mreže nisu postojale tada. Njihov neki sken toga sve, u kom smeru se odvija svet je bio ne znam koji procenat poslova će da bude dostupan. To je tad bila kao besperspektivna neka profesija. Kao da su predvidjeli da će doći te društvene mreže i ostale streaming stvari. Jer kao ne uče oni tebe da režiraš film. Oni tebe uče principe komunikacije. I to jeste sigurno deo na neki način mog primenjenog znanja. Pa to sam teo da te pitam, to koristiš nesumnjivo kad snimaš klipove, ali si Sigurno, razmišljao da. o filmu ili nekoj takvoj formi za sebe? O sebi? Ne kao o sebi, Mislim, nego imam veliki ego, ali nisam još na tom. Ne, nego mislim da ti praviš neku seriju priča ili dokumentarnu seriju. Da, ali... O sebi ne još. Ne, ali o tenisu, o tom drugačijem jednom pogledu na sve to. Da bi voleo to nisam stvarno nikad rekao, ali jeste to negde duboko u meni, da sam ja uzeo da se bavim ovim da bi ostavio neki svoj trag na svetu tenisa koji mi je vrlo drag i koji je deo moje ličnosti, a kad završim s tim bi voleo da to probam da uradim i u svetu filma. To jest ne da probam, nego da ostavim svoj trag. Tako da sigurno bi voleo. Dobra stvar je što sam se izmestio iz tog sveta u pravom trenutku, a to je mislim da je trenutno u posljednjih 100 godina najgore stanje što se tiče filma globalnog. I jako se loše radi i to je sad sve posljedica promjene tehnologije, ali pošto je on cikličan, kao neka forma umetnička će se on vratiti kad tad. A tu ja stupam. Vratiš se kad ti krenu. Da, kad ja počnem da pravim filmove. Da istera Pedra Pascala, vrati se. Mislim, ja mnogo volim filmove. To mogu da kažem sa sigurnošću. Znaš, u tenisu, mislim da kad si u tenisu, retko ko može da kaže sa sigurnošću da voli. Da voli tenis? Pa, mislim da je to... Ja bih rekao da više ljudi može sa sigurnošću da kaže da ne voli tenis. Da, mislim da je vrlo škakljiva tema. Da. Pa, mislim da je to... Ja mislim. Ako niste znali. Mislim, sad je postalo i moderno da kažeš da mrziš tenis od kad Agassi napisao to u knjizi, iskreno. Moguće da je mislim to. Da se preterao ja mislim da ipak treba, da je to jedna unutrašnja borba i zadatak tenisera da sačuva to nešto iz detinjstva, da sačuva tu neku iskru. Ja razumem da su oni pod prevelikim pritiscima, razumem ovo i ono i sve to, ali mislim da ipak je njihova odgovornost za zadrže. Novak definitivno radi na tome jako puno. Znači, to je kroz raznorazne psihološke sposobnosti, od autosugestije do čega god hoćeš. Ti moraš da posvetiš određen deo svoje karijere, da pokušaš da to reaktiviraš u sebi na neki način. Što je mnogo teško, ja ne kažem. Mislim, njihov sam stil života je mnogo naporan i mnogo je profesionalan i mnogo je to sve otišlo daleko i mnogo je fizički zahtevniji nego pre. Ali bez tog elementa teško da mogu da se pomeraju granice. Naravno može da se ima karijera i tako dalje. Ali uvek je pitanje koliko dalje taj neko mogu da ode.
Ali sad, pošto si rekao da je film u padu, koji je zadnji film da si gledao, a da si stvarno rekao, brate, ovo je remek delo? Evo, 2 noći sam gledao jako loše filmove, to je nešto najlošije što može čovjek da uradi sebi, da gleda film loš. Koji? Ma neću te govorim, mislim mogu kažem da ne gledaju ljudi. Pa dobro. Gledao sam ovo na Netflixu, nešto Room, Woman in Cabin 8 ili 10 ili kako se zove. Neka glupost ova. Dari Keira Knightley glumi, ili ne znam ja, jedna od tih glumica. Potpuna glupost, raspad sistema u 3. činu. Drugi je neki onaj Disturbia isto sam gledao. Tako da se vraćam korenima, ne smijem da kažem, ali moramo sami da selektujemo filmove, da ne verujemo streaming servisima. Sve je to opet, ja mislim, znaš, kad smo bili klinci pa ulaziš torrent i ovo skidaš. Sad je to kao posao, imaš kao Netflix ili ovo, klikneš. Dobro, opet je to posljedica konformizma, znaš, kao ja uhvatim sebe kao teško mi, a pre mi nije bilo teško da ostavim celu noć da skida film, a sad mi je za sekund skinut film i kao teško mi je. Pritom tad nisam ni znao engleski, vjerojatno, kad sam bio mali, a sad mogu, znaš... Pa verujem da si i ti ko mali, brate, znaš da ide Lawrence iz Arabije na TV-u, pobaciš VHS kasetu da ti snima tad on. Pa dostupnost. To je taj konformizam. I sad ti kao gledaš taj Netflix, mislim, kao prvo ja nisam jedan od onih što priča tamo ima jako dobrih stvari, samo treba ipak znati i poznavati malo. Ali, što kažeš, dobar film koji sam posljednji gledao. Baš sam sad pre neki dan, šta sam preporučivao. Sad sam se, vraćam se, kažem, tim nekim, gledao sam sad u avionu kad sam išao ovamo u Beč, volim te istorijske filmove koji pričaju malo o tim subkulturama i tome. Mislim da tu sam jako puno radio na tome da iskopam što više, jer dosta izvlačim inspiracije iz toga. Sad mi stao mozak o grafitima, Style, ne znam sad kako se zove. Dobro. Nije In Style, nego... Nebitno, uglavnom je film o... Street art. Pa o grafitima u New Yorku u 80-ih, da kažeš, i početcima tim tagerima, ovo ono. Style Wars. I to je jako dobro, eto, to možeš pogledati. Onda sam gledao, poslije što mi je ostao neki utisak, 2 pape, mislim da je lep film. To sam gledao, to mi je bilo simpatično. Ovo što mi pada na pamet često je ovaj poljski film Hater. Ja mislim da je poljski. Dobro. To je, mislim da su uradili neviđen posao. Posebno što se malo bavi taj film o ovim temama masovnih komunikacija, manipulacije i toga svega. Vrlo iščašen film, ali mislim da su baš dobro radili. Tako da ne znam, mislim sad kako ti kažem, to uvijek mi stane mozak kad me neko pita. Moj omiljeni film, recimo, koji mislim da je možda najbitniji film od 21. veka je Big Short. Ja mislim da to... Da. Ja mislim da je to film koji je rekao sve što se dešava i što će se dešavati. Brutalan film. I koji apsolutno postavlja stvari na nivou neozbiljnosti sveta. Ja kad sam bio u New Yorku, to je bila moja najveća lekcija. Da jednostavno neozbiljnost sveta je toliko visoka da je to neverovatno koji ljudi vode najozbiljnije mehanizme. Pa dobro, da, predsjednik im je Donald Trump, tako da mislim da to... Dobro, bio im i Reagan. Pa da, ali ovo si baš doveo si bukvalno dvorsku ludu da ti bude predsjednik, tako da ako on može da bude predsjednik, onda svako može sve da radi. U smislu, kako se zove, određene kulture, ozbiljnosti i svega što se dešava, vrlo je to neozbiljno i mislim da taj film, to je bio moj recimo utisak kad sam upoznao i predsjednika univerziteta i raznorazne ljude u tim Hamptonsima, koji su stvarno moćnici. Mislim da je ipak neviđeno, ne znam kako je bilo pre, ali pretpostavljam da je neviđeno opao nivo što se toga tiče. I taj film jednostavno poprilično obuhvata taj osjećaj nekoga ko to sve percipira, ali nemoćan. I onda je on kao lud i negativan. A u stvari su oni bili apsolutno u pravi. I taj lik Steve Carella je mnogo blizak ovom mom Niku. To su ti moderni cinici koji idu i pričaju, ujedno on živi svoj život i preinteligentan je i sve razume i u fazonu ja ne mogu da vjerujem da vi ne kapirate ništa. I taj film je onako stvarno posebno drag. Ne, brutalan film. Mogu bi opet ogledam sam ga 2 puta u životu. Idemo na jedan novi segment u našoj malom studiju, zove se Ili. Dobro. Dobit ćeš
jednu od dve opcije, to jest dobit ćeš dve opcije, biraš jednu. Će ovo kao da bude klipovano u short neki. Pa verovatno, da. Pored ostalog, a i ovako mislim da će biti zanimljivo gledalcima. Da, gledaju. Rafael Nadal na šljaci ili Novak Đoković na betonu? A koji stadion? Novak na leveru, Rafa na šatrijama. Pa ne znam, ali mislim da bi Nole rekao Rafa na šljaci, tako da ću ja isto da kažem. Dobro, Boga mi ogradio, znaš kao, rekao je protiv Novaka, ali se ogradio da bi Novak rekao. Pa vidi, ja mislim da Nadal na šljaci, posebno na Roland Garrosu, zato sam te pitao jer je mnogo bitan taj prostor njemu i za osnovne i u širini, da je on možda, pa ne znam, u 3 najdominantnije sportista svih vremena. To je neverovatna statistika, njegove bolesti. Mislim, nije ni Nole to loše. A dobro, ipak ja mislim da je realno naj... Dobro, da. Zbog onog forehandera, ja ne znam, mislim, na šljaci kako je to Nole rešavao, to je nerealno. Da, apsolutno. Čovjek 4 puta izgubio na tom mjestu. Da. As od 230... I to posljednja 2. Da ne računam. As od 230 km na čas ili passing shot kroz nogi? Passing shot kroz nogi. Pobjeda od 6-0, 6-0 ili thriller 7-6 u trećem, ludnica, haos? Može 6-0. Bolje lakše, više vremena da spavaš posle. Ma da. Tenis u tišini ili publika koju urla posle svakog pojena? To je zanimljivo pitanje možda za tebe koji si bio u toj nekoj atmosferi, pretpostavljam. Publika, definitivno. Misliš da bi trebalo tenis da uvede malo ratobornije atmosfere, da bude više dozvoljeno? Pa ja mislim da tenis treba da se menja postepeno sa sitnicama. Oni stalno promašuju temu i pokušavaju da promene elementarne stvari tenisa koje funkcionišu. Tako da ja nisam protivnik tišine zato što ona gradi tenziju i pravi određene highlighte u određenim momentima. Sad, kako ti gradiš tu tenziju, to je opet pitanje. Da li ti tu dopuštaš to hodanje između terena, ovo, ono, ali ja mislim da ti ne možeš da napraviš, znaš, od tenisa košarku ili obrnuto. Postoji razlog zašto je Wimbledon najuspešniji event na svetu i trebali ljudi malo da razmisle o tome, a ne kako hoće da ubace grafite u Kanadi. Pošteno. Snimanje klipa na US Openu ili u teniskom klubu Đukić? Đukić, naravno. Pošteno. Ovo je bilo najlakše. Ovo je, da. Federerov aplauz za neke od tvojih trikova ili Đokovićev repost na Instagramu? A mislim, Đokovićev repost. A ovo je ti uživo aplaudira, kaže, iz logičnih razloga. Dobro, to se još nije desilo, tako da je zanimljivo, ali ovo je nekako konkretni benefit. Apropo moje strategije distribucije ideje. Znači, ovo je za moj ego, ovo je, tako da moram da kažem repost. Pošteno. Da ti aplaudira ceo šatrije za neki tvoj trik ili 100 miliona pregleda na društvenim mrežama? Pa, sad da aplaudira... Standing ovation. Mislim, tu treba da bude par nekih aplauza u tom nastupu, tako da jedan nije dovoljan. Ali ako je to sve kao da kažeš neka energija luda i da se tu nešto desi. Ne, luda, znači ti si na šatrijevo, praviš haos od atmosfere, ali zatvoreno je za publiku, niko neće vidjeti, jel tako da definišemo? A ne, pa bit će klip od toga. Nema klipa. A nema klipa? Ili klip. Pričam vama ovdje u studiju. Tako je, ali svi pričaju ljudima, ali nema klipa. I svi su te aplaudirali i ludilo na nogama su. Ili napravio se neki klip sam sa sobom, ili sa nekim, nebitno, ali 100 miliona pregleda na društvenim mrežama. Pa ajde, pošto sam ovo već imao, 100 miliona, onda da kažem ovo drugo za šatrije. Sad me zanima kako ćeš shvatiti ova pitanja i koji odgovor će biti. Igrati tenis ili živjeti tenis? Kakva filozofija, brate. Si sigurno da je Red Bull. Igrati tenis. Kako shvataš pitanje? Pa šta sad te treba objasniti ranije, gotovo, ajmo sljedeći. Pa ne, pitate kako, kad ti neko kaže, jel ti živiš tenis? Ja? Da. Pa ja definitivno ne, ja freestyle tenis. Zašto sam ti odgovorio? Pa zato što je osnova svega što ja radim igra, tako da ja mislim da je mnogo bitno igrati tenis. I da to je elementarna stvar, iako ti može reći i živeti. Mislim, mnogo je to teško razdvojiti. Jer uživati u segmentima igre tenisa mislim da je jako bitno, apropo ove teme da li vole, ne vole tenis,
A opet, s druge strane, u profesionalizmu živjeti tenis znači da svaki tvoj detalj života je posvećen nekom višem rezultatu. Tako da, šta je tu bitnije? Mislim da jedno bez drugog ne može da ide iskreno. Ono. Ali, ajde, ne znam. Ja sam iz svoje perspektive rekao igrati zato što šta. To što ti igraš. Da, ja se igram. Šta? I posljednje pitanje u ili segmentu. Kyrgios ili Sinner? Sinner. Biće hejta za ovo. Zašto? Viš, ti nisi osjetio hejt društvenim mrežama jer Nisam bio kod vas. Nisi bio kod nas pod jedan i nisi svoje stavove iskazivao. A, zbog dopinga? Kad kreneš da iskazuješ stavove, tek onda vidiš da će se uvek naći, za šta god da bilo ko kaže, će se uvek naći neko ko će da te najede. Aha, ti si me pitao apropo ove teme dopinga, kao Sinner i Kyrgios. Pa generalno. Pa dobro, oni su u bifu. Oni su realno u bifu zbog toga. Realno su dosta... različiti. Da, to su da, ovo je prvi na svetu, ovo je... Je li rangiran? Nije, mislim da nije. Ali ovaj kao gotivac, ovaj kao smarač. Imaju te kontraste, dosta izražene. Pa ne znam, ja Janika sam upoznao dosta mladog i bio je vrlo uvek korektan. Mislim da puno tu segmenata ima oko cele njegove životne priče. A mimo samo tog doping koji se slobodno može reći skandalom. Ali, kako kažem, mislim da ipak bi bio više fasciniran da njega gledam uživo nego Kyrgios. To svakako. Iz te perspektive, ja njih gledam kod tenisere, mislim, ja ne vidim tu neku... Ti razvojaš privatno i poslovno? Pa ne privatno i poslovno, nego kao, ne znam, ja nekako, kao i što se sam ponašam, tako posmatram i svet. Ali ta tema to je ludnica. To ste verovatno 100 puta, toliko smo epizoda posvetili Sinneru i dopingu da... Kolega vaš Viško imao jako dobrog gosta, to sam tad gledao, i on je meni dosta tu promenio i otvorio sve, ne mogu setiti kako se zove gospodin, ali je on tipa osnovao antidoping agenciju Jugoslavije. Dikić. On je mnogo lepo pričao na tu temu i mnogo samo pokazuje koliko je to slojevito i koliko je to teško da se izraziš na tu temu. Kao da si ti, znaš, ovo ili ono. Znači, što se normalno gura na svaku temu. Ali, definitivno mislim da je ta emisija baš lepo to obradila kao temu. Kontaktirao sam ga i ja bio za komentar. Za komentar i za podcast i za tekst mi je neki trebalo, nije mi se javio na poziv na poruku, tako da. Ovo je sad drama. Drama u najavu. Ovo će bif sa čovjekom, ne znam da li ima Instagram uopšte. Zato je on za Kyrgios. Prelazimo. Njemu je to ta tema. Pa da, voli, bra. Yes. Prelazimo na pitanje reketaša. Pitanja reketaša? Da, ovdje će negdje biti ona tvoja slika. Dobro, okej. Da se vidi. Pitanje reketaša je pitanje naših gledalaca i pratilaca i koji su, ne znam, tebe. U penjanju se javilo sa komentarom elitni gost. Ti si bacio poru, elitni odredi. To smo mogli usmiješati komentare. Pa mogli smo, da. Jedan jedini smešan. Glasat će nas za svoj, da. Od 4. Filsim pita, vole ljudi da postavljaju pitanja koje nemaju veze sa gostom, to ne se dešava, ali nema veze. Kakve su šanse Nolou na ATP Finalsu? Šta ti misliš, kakve su šanse Nolou na ATP Finalsu koje najvjerojatnije neće igrati? Da se sretnemo. To jest u ovom trenutku je već odigrao. Već je odigrao, da. A onda ništa. Onda da ne pričam gluposti, šta god da kažem ću promašiti. Ajde reći šta misliš da će se desiti, pa ćemo znati već u ovom trenutku da li se desi. Pa ne znam, mislim šta će se desiti. Otkud znam. Ja mislim da Nole dokle god igra zaslužuje ulogu favorita. Tako ja to posmatram. Tako da mene ne može da iznenadi bilo koje osvajanje, bilo čega njegovog. Ne znam da li ja verujem do njega, apsolutno u njega, u svakoj situaciji, svakom turniru. Da li on u ovom trenutku veruje, ja ne mogu da tvrdim. Mislim da je trenutno i dalje u fazi nekih nepunih baterija. Ali mislim da to može da se desi ovako i da opet mu se otvori. Ja verujem, baš čvrsto verujem da može da osvoji još jedan Grand Slam, jer je to samo jedan turnir. I čak verujem da bi mogao da ima jedan niz, opet njemu svojstveno određenog ciklusa dominacije. Mislim da to i dalje realno. Pesmu kao... Pa 2-3 mjeseca da veže, ne da ih roka stalno, ali
ne bi se iznenadio iskreno jer... Ali mislim da se to svrstava i dalje ipak u bold prediction. Pa super, mislim da je sve što je do sad uradio bilo poprilično bold. Tako da, dokle god je on zdravi na terenu i osjeća se da treba igra tenis, mislim da bilo šta drugo sem osvajanja tih turnira je na neki način podcenjivanje. Ja razumem da su ovi, verovatno u ovom trenutku, teniski igrački bolji od njega. Ali mi ne pričamo o tome da li će on da dominira ATP listom godinu dana. Nego mi pričamo da li će osvoji turnir. Da, ja mislim da će imati jedan Torino je mnogo nezgodan i zeznut, mislim da je već negde u Australiji, verovatno. Da. Ali mislim da je posle US Opena malo možda promenio razmišljanje, da sad gleda da pobedi gde može, da bi na osnovu toga gradio taj neki još jedan ran. Tako da sve je moguće. Opet kažem, posebno na Grand Slamu, i dalje ima visok rang, što mu daje ok šanse što se tiče žreba. Malo da mu se poklopi žreb, mnogo bitno. Posebno za njega u tim godinama. Malo da mu se poklopi, na primjer, mislim da na US Openu mu se lepo otvorio žreb, samo recimo da je, kako se zove, s druge strane Sinner izgubio u četvrtfinalu. Mislim da bi drugačiji bio meč u polufinalu sa Alcarazom. To tako bukvalno može. Gleda on to. On je sada i zato ginuo u Šangaju. Ispričat ću priču kako ja gledam njih. Oni su svi oni legende, kažem. Nadal, Nole, svi oni. Oni čim vide malo prostora, oni podižu svoj nivo ali bez ikakvog osnova, to je ono što je nevjerovatno. Evo, primjer ovog Australian Opena, kad ste spomenuli ovo kad Nole nije mogao da igra zbog cele korone. To je 22. Znači, 21. Abu Dhabi egzibicije, ja sam bio tamo. To je onaj završni turnir što su igrali svi pre. I tu su igrali Nadal i Murray. Dolazi Ema Raducanu s US Opena osvojenog, dobio koronu odmah, karantin. Tad je korona vladala još uvijek. Nadal i Murray igraju meč. Murray se tad kao pokušava se vrati, ne može da ide čovjek. Nadal ne može da vodi loptu. Kunem ti se, prvi set je bio na nivou prosječnog futuresa u Kuršumlijskoj banji. Znači 500-600 maksimum su igrali. Reketiranje opet u negdje. Pa, znači, to je toliko bilo, ne možeš da veriš. Posle tog meča, mislim da je Nadal nešto dobio. Mislim, to je egzibicija, polurekreacija. Nadal dobija taj meč, svi dobiju koronu. To je kraj decembra. Ovo se igra početkom januara. Nadal ide u Španiju, ima koronu, bolestan je i nije u formi. I Nole, znači, to realno drugo kolo Australian Opena. I Nole ne može da igra i osvaja. Da. To je sigurno na mentalnom nivou bilo u fazonu ili ću sad raditi ili nikad. I on je verovatno mislio tada da će taj 22. da mu bude dovoljan. Ili daj da probam. Ovo je došlo. Osvoji još par kola. 23. je najbolje bude nikad. Ali tako nešto, ne kažem sad ne dozvoli se, ali karte su otvorene, vrlo je to senzitivna tema. A realno njegova meta je Alcaraz i Sinner. I mislim da možda je kompleksno, posebno zbog žreba, što mora obojicu da ih dobije back to back sa danom pauze, to može biti teško. Ali ako se otvori u nekom slučaju nešto, mislim da on to bi trebao spreman da dočeka. Tako da Torino, mislim, još manji, posebno što su svi ko što više povređeni i demotivisani jer premalo zarađuju i onda šta. Da, jako mi je teško. Da. Sve mi ih je žao. Ja imam utisak da zadnjih 2 godine on ni jedan turnir nije odigrao na sve ili ništa, ne računajući olimpijske igre, da. U smislu, nije se desilo da zna da ovaj meč ako dobije Alcaraza u finalu uzima titulu. Jer uvek se desilo, ako mora da se pokida dobije ovog u polufinalu i onda ga čeka i ovaj u finalu. Ja ne mogu da pričam, ja nisam bio u njem, to oni nek pričaju za sebe, ali iz neke perspektive ja mislim da je to mnogo teško mentalno. Da tako postavljaš stvari. Što opet je ono što kažeš svedočanstvo njegove veličine karijere, jer je on to radio prvih 10 godina. Znaš, on je morao dobije Nadala pa Federera ili obrnuto. Songa je tu sad imao malo glupavu izjavu. On je rekao kao, lako je Sinneru i Alcarazu sada da ih vidim da im dođe, ne znam, Del Potro u osmini, Murray u četvrtini, ne, ovaj u šestini, ovaj u osmini, pa Djokovic u četvrtini, Federer i Nadal u finalu. Ali Sinner i
Alcaraz su trenutno Federer i Nadal. Znači nisu ni Federer i Nadal morali da dobiju Federer i Nadala da bi bili na tom nivou. Tako da, ali to je malo što kažu na engleskom ego stroking. Da. Malo maze sebe. Ali smo mi bili dobri. Da, i kako je meni bilo teško, njima je sada... To je nekako... Nije baš tako, ali opet im je lakše. Poznata priča svake generacije. Ja mislim da je generalno pravilo da sport napreduje. Tako da to poredite generacije je poprilično smešno. Pa, to je apsolutno. Ali da je tad bio pik tenisa i da je to bilo neviđeno jako, to je nenormalno. To sigurno u tom smislu same generacije, ta generacija, taj trenutak, baš kad je Tsonga bio top 10, to je bilo neverovatno. To je neverovatno. Pa čekaj, ti kad pogledaš njihove žabisimu, sad kad gledaš ove turnire, pa to je nemoguće od 8 nosioca, bar 7 je u četvrtfinalu. Na svakom turniru. Pazi, to je bilo glupo igrati. Vaše Roy rekao da igraju finale Mastersa 2010. je... Dobro, to je zbog njihovih genijalnih promjena na ATP Touru. Ja mislim da je to zato što su produžili Masterse na 2 nedelje. A dobro, ta katastrofalna ideja za sve za njihove novčanike. Pa ne, mislim, to je toliko neverovatno da... Jer ja ne znam kada je posljednji put bilo tako finale, evo, vi možda znate kao novinari. Da igra neko 200 i 45. Ne, 200 i 45 nikad. Nikada, što znači to je anomalija. I sad ako su oni ozbiljni biznismeni, morali bi da se pozabave anomalijom. Kako je se ovo desilo? Da li je on stvarno tako dobar igrač sa koledža koji je 200 pa nikako da mu se posreći? Ili je činjenica što njih 6-7 se povredilo pa mu se malo otvorio žreb, iako je dobio Bublika? Da. I ne znam koga još. Đera je dobio. Đera u prvom kolu. Da li to stvarno znači da on treba dobio Noleta u polufinalu koji možda nije ni očekivao da će igrati polufinale u Šangaju? Jer Pa prethodni put se neverovatna je priča i njemu svaka čast. Mislim, to je predivna priča. Ali mora se postaviti pitanje kako se dešava ta anomalija. Da, misliš da više govori o tome da je... Mislim da više govori o Turu i trenutnom stanju Tura nego njegovom nekom velikom kvalitetu koji ćemo tek sada gledati. Pa ta promjena od 2 nedelje, što su napravili te Masterse na 2 nedelje, to je ove godine krenulo, tako? Ne, prošle. Prošle je nešto, ove su dodali. Sad su dodali sve. Napravili kao u fullu. Kao bila je dobra ideja, pa... Pariz i Monte Carlo su, ja mislim, jedini turniri koji su dalje, jedini Mastersi koji su dalje na 7. A Cincinnati su toliko... Na šta su... Bio sam u Cincinnati, tamo su se ljudi išli plakali okolo. Tamo 62 stepena... Finale u ponedeljak. Da. Pa ne, ja sam bio u Kanadi pre toga, pa mi smo trebali da imamo snimanje sa Rybakinom i Navarro, s Red Bullom, u Cincinnatiju. Ali one ne da nisu mogle da Rybakin igrala sa ovom Boko. Finale, a onda ona nije bila u kvalifikacijama, pa je onda kao special exam, ali nije special exam zato što ne može se igra na prvo kolo, igra finale, a već se igra prvo kolo. Toronto. I onda mora da ide u drugo kolo, a nešto lucky loser, ne može da reći, lucky loser je išao automatski u drugo kolo, neki taj... Prvo kolo Cincinnatija, sreda, finale Rogers Cupa četvrtak. Znači, Rogers Cup se još nije završio, Cincinnati već počinje. I onda imaš finale Cincinnatija, znači finale Rogers Cupa ti je u četvrtak, a finale Cincinnati u ponedjeljak. Kako su to finale? Jesi mi bavimo tenisom ili... Da. Jako je čudno to sve, slažem se, ali mislim da je možda veći problem svega toga što su oni napravili biznis odluku u sportu bez sportskih stručnjaka. Jer bilo ko se bavi malo sportom u životu i razume se iole u periodizaciju treninga, zna da događaj koji traje 2 nedelje, iako ima dan pauze između, je događaj koji traje 2 nedelje. Znači ti ako si igrao meč pa imaš pauzu pa igraš meč, on mora da trenira, mora da na terene, to je sve određen zamor materijala. I ti si pre imao 4 takva eventa sa Grand Slamovima, sad imaš plus 9, 13. Znači to je kao kad bi ja tebi uveo 4 dodatna sata. Ja ne znam da li njima to nije jasno? Nije mi jasno. Ili su samo bili u fazonu? Ne, pa mislim kako ti kažem, ako ovi u Louvru ne znaju da treba da instaliraju rešetku i alarm, onda, znaš, ne možeš da očekuješ od ljudi koji ATP da će oni, mislim, apsolutno im nije jasno. Ja verujem da su oni okrenuti ka profitu, ali mislim da je to nenormalna greška i da ćeš vidjeti oko toga jako puno bitki, sva sreća pa su ugovori potpisani samo na 30 godina. Tako da, znaš, ja ne znam kako će to rešavati, ali znam da je nezadovoljstvo među igračima jako veliko. I to kad se priča o rasporedu i sve to što oni pričaju, to se na to misli. Nezadovoljstvo je među gledalcima, a kamoli među igračima. Nezadovoljstvo je od strane mene
koji samo to... Ja ne znam šta se dešava. Da. Samo to moram Četvrtak. da pratim na Instagramu, da ispratim i da, brate, nemam snage jebote. Ne, baš je Ne napadno. mogu, bre, da pratim to toliko, a kamoli da moram da igram. Pa zato što je opet ono kao osmina finale, pa pola žreba, pa sutra pola žreba, pa... Tako je, 3 kola, prvo kolo 3 dana, A sad drugo treba kolo 3 pamtiš dana. da je ovaj od pre 2 dana treba da igra za 2 dana, da ovo nije četvrtfinale, ovo je, znaš, i onda se izgubiš. I traje. I baš je, ali to je opet, se vraćam na... 7 mečeva, ti moraš 7 mečeva da pobediš na bez svoje principe svega toga, da. To je Grand Slam 7 mečeva, Grand Slam. To su mini Grand Slamovi postali, da. Mini zato što je manje para. Da. Da, i ništa drugo nije mini, samo to. Ali... I bodovi. Oni su tu ideju imali već duže, ja se sećam tih priča, ali mislim da je to... da nije dobra ideja i da se neće održati, a na koji način će oni to rešiti, kako će to ratovati, to će biti pakleno. Boga piti. Pa verovatno će napraviti alternativnu organizaciju. Ne znam, to su mnogo veliki potezi i to se priča isto već dugo, ali opet kažem, ne znam zašto te stvari koje su očigledno funkcionisale menjaš, a ove koje očigledno ne funkcionišu ne menjaš. I ja se slažem s njima, taj raspored i ovo i ono, ali sad već igrači imaju ono, poprilično jak argument da kažu, ovo brate, prećerali ste. Pa, brate. Umorili smo se. Pa ono prošle godine kad smo... Ovo je mali. Rune Da. mnogo ozbiljnu povredu, znaš. To je Pritom ja godinu ne znam dana. šta je bilo, je li on pao ili ne? Ne, Pukla je Ahilova, Znaš, ali... to je... pa bez kontakta je najgore. Da. Ali to ti je ništa nego zamor, znaš, mislim. Pa da, To baš, to se, oni koliko god su bili gaženi, ta generacija Tsongi njih, nisu imali tih povreda. Da. Ma nisu, pa opet taj master ti bolje nedelju dana da provedeš u punom ritmu. A nego bili te su, nedelje a dana. realno su bili na neki način žešći momci, znaš. Pa ne, ozbiljno, mnogo su to trpeli i to i bla, ali ne znam, možda je teže, ne, to bi, ko će to porediti? Idemo dalje, vraćamo se na tebe, da ne bi trajao podcast 5 sati, imamo pitanja da pročitamo. Ajde, dosta. Moramo da ispoštujemo sve naše gledalce. Aleksa Bogićević se standardno javlja sa nekoliko pitanja. Aleksa pita, da li planiraš u budućnosti da se više posvetiš teniskoj karijeri na turu? Profesionalni. Definitivno, u mix dublovima. Pošteno. Mislim da bi mogao da odigraš? Ma de, mislim... Da bi mix dublo prvo kolo 250. Pa te, mislim, morao bi da trenira, kako ti kažem, to nema veze s ovim što ja radim. Ali igrali smo, evo, pre par godina. Dobro, tad sam još i bio ono bliži tenisu, ali seća se smo igrali, evo, recimo anegdota, Bozoljac je tad trenirao Šumhura i Kakakajenjeć, on me ne zna od kad sam mali, jer su oni, moj brat, odrasli zajedno. Ja sam kod njih spavao kući i tako kad sam igrao turnire. I on trenira Džumhur i oni prijavili dubl, oni imaju još uvijek neki rang valjda. I kao da uzmu prize money prvo kola. I kao idemo na one range da treniramo, kaže aj sa mnom idemo. I tu ova dva momka, pazi, ja sad neću znat kako se zovu ljudi, ali oni su osvojili Queens prošle nedelje. I mi ko igramo s njima dubl set. I odigramo set, bilo 5-5 i to je to. Znači u tom trenutku ne igram. Dubl je toliko lako što. Pa ne, nije lako uopšte, nego eto, na travi i ka servira, nemam pojma. Apropo toga, kao da bi ja igrao, mislim, gluposti da igram na turu, ali otkud znam da je moguće, mislim da puno tenisera bi moglo u dublu, kad bi im se otvorilo, mislim da je problem dubla taj što jako teško se ulazi u te vode na tom nivou i zato ti igrači traju toliko koliko traju, jer jednom kad upadneš u taj sistem rangiranja i nosioca i toga, ako si konstantan, često dugo traju igrači. Čekaj, ti si bio u 16 šampion zemlje, tako? Da. A u 18? Pa ne znam, to do 18 mislim da nije nešto, da tu već se i preskaču juniorski. Ja čak mislim se nešto bio i rangiran, možda na toj našoj rang listi kao prvi, ali nemam mislim to nije toliko bitna. Pa da, ali jesi u tom trenutku razmišljao da ćeš biti tenist? Freestylersko. Ne, freestyler sigurno nisi verovatno. Pa tad već, tad sam već znao da ću ići na koledž i to sve. Da. A što si batalio tenis? Kad si batalio tu ideju? Jurenje profesionalne karijere, da, ideju o profesionalnoj. Pa ja mislim poprilično rano, iskreno. Nekako meni to delovalo, sad u nekoj retrospektivi definitivno da je to bio dobar izbor, jer nisam siguran da bi mi prijao taj lifestyle. Mislim da imam prevelik ego da bi bio profesionalni teniser. To je preduslov za tenisera. Ne, ali saslušaj me do kraja. Mogu bi da imam noletovu karijeru, ali da kao budem 65 i mislim da je to neverovatan uspeh kao prvo. Ali mislim da mi ne bi to prijalo i da
Da bi se onda bi se uništio u želji da... Pa ne znam, mislim, lupetan gluposti. Ali... Bolje je da budeš prvi u freestylu na svetu nego 65. u bilo čemu. Ne znam da li bolje, nego govorim iz svoje mislim da žive jako naporan život. Mislim da je glavni faktor motivacijski tu novac. Nisam siguran da ja funkcionišem po tom principu u toj retrospektivi stvari. Ne da sam ja kao to sad znao kao klinac. A ovo nekako je to bio prirodan put, ne znam, išao sam na taj fakultet u Americi vrlo rano, čak sam ja išao pre nego što su moji generacije završila srednju, ja sam to nešto završio ranije, da bi išao tamo zbog uslova, da bi mogao treniram. I suštinski, kako kažem, kad sam bio, nisam stvarno mi padalo napred. Odigrao sam ja posle nešto, možda tu leti, ali nekako nije me to vuklo na tom nivou, a opet mislim da je to onda neiskreno. Što postoji jako puno i to je velika zamka da ljudi znaju. Mislim da sam se ja razišao s tim nekim tenisom kao formatom, kao tenisom, na vrlo zdrav način, što je opet uslovilo taj dalje rad. Jer bez toga mislim da ne bi bilo realno. Još jedno Aleksino pitanje. Da li si upoznao Federera, Nadala ili Marija i ako jesi, kako su utisak ostavili? Jesam. Pa Marija sam upoznao tad kad smo pričali. U Indian Wellsu. On je bio na trikovima i to je bilo zanimljivo zato što sam ja znao njih, već sam ih skenirao sve, znao sam ko šta može. I Mara je tad važio da je on bog toga. I onda on dolazi i ja kao... Dođi vamo. Ne, on kao da vidimo mi tu, nije on očekivao naravno to. I ja sam tad napravio snimanje tako da kao ok, krenut ćemo vrlo lagano i kao prvi trik ti je bam, a tad nikad niko nije vidio taj trik. I on znaš, i onda je krenulo i onda je shvatio i tako. Tako da s njim stvarno, on je jedan divan lik, stvarno mislim da je vrlo na zemlji. Koji njegov burazer isto, mislim da su stvarno super momci. I mislim da je vrlo duhovit i normalan lik, tako da s njim nikakav problem, nikad zvao me, posle sam bio u Škotski kod njega na egzibiciji kad igrao s Federerom i na nekim tako eventovima. Sad sam baš sreo nedavno Judy. I tako, trebao sam da idem na Queens ove godine kod Jamie-a, on je direktor tamo i tako. A Federera sam upoznao baš na toj egzibiciji u Škotskoj. Pošto ja tad kad sam kretao, u suštini on je već završavao karijeru. I ništa, on je prišao meni da se upozna. Tako da eto, toliko Federer. Ja sam sreo Ljubičića i on mu je tad bio trener i mi nešto krenuli pričamo i on ga čeka tamo. I sad ja vidim odlazi i on ga vjerojatno pitao ko ti sad čekam ovdje. I eto kao otišli smo, posle kad sam bio u slučajonici, on prišao kao sorry, Roger. I jako nice to meet you, Roger. I onda se tad prvi puta... Ti pozvano, who? Ne, Federer. U tom trenutku se održavao prvi put Next Gen. To je bilo smešno i mi sad tu u toj slučajonici gledamo, oni tovare. Next Gen, kaže, vidi. Ja ne vjerujem. Baca fore Federer, kao klinci. Mislim, prva edicija Next Gena, kao ATP, cool ideja Next Gen, znaš. A Nadala sam upoznao, mislim ništa specijalno, mada sam bio na otvaranju one akademije u Kuvajtu njegovom, tako da i to bio neki poziv direktan. Tako da, ali Nadal je Španac i onda oni su vrlo se drže zajedno i nije toliko možda, oni igraju mice. Nadal igra mice, one njihove neke igre društvene. Kad god sam ga vidio s timom, oni uvek igraju te društvene igre. Da, pa Novak igra Uno, on igra to, svi imaju nešto. Ali oni ti Španci, meni se čini da oni to više igraju. Ili tako bilo u tim nekim trenucima kad sam ga sretao. Tako nisam s njim nešto mnogo, ali da. Ko ti delo ovako iz tog malog uzorka, ali ko ti je gotivniji? Federer ili Nadal? Ne znam to stvarno. Premali uzorak. Znaš šta, meni se dosta dopada trenutno kako se Federer ponaša. I mislim da će puno da uradi za sve tenisa. Mislim da se jako lepo osjeća u svojoj ulozi, što se vidi iz njegovih interakcija, tih šutinga, ono što ima. Mislim da je vrlo inteligentan u smislu biznisa i toga šta radi. I mislim da neće stane. Ja mislim da će on samo da raste. I mislim da ima velike ambicije, a opet da to radi vrlo lagano. Onako slično kako je igrao tenis. Tako da očigledno je on neki kalibar, posebno, ja mislim da je on nešto sad na 2 milijarde fazom procenjen.
Pa 600 miliona ima samo od ona. Da. Tako da... Od ona, da. A i od Uniqlo, deonica kao i to. Da, a taj on raste, tako da ne, meni se čini da to sad ovaj Lever Cup kad ga gledaš, pa ovo ono naš spominje nešto da hoće da napravite egzibicije s Nadalom kao tur, što realno fali. Da, Fedal Tour. Da, tako da to bi bilo fantastično, recimo, posebno za mene. To sam sad to bi realno mogu da pronađeš neko mjesto. Da, pa to bi bilo super, da. Da, S. Nikolić pita za profesionalnu karijeru, to smo odgovorili, to si odgovorio. Jovana Ragaca ima na pitanje koje ćete svirati, da li može da se živi od freestyla sa lopticom? To je bukvalno na svakoj slavi. I koliko na mesečnom nivou igraš, slash treniraš tenis? Šta god da radiš? Ne, ja od kad sam počeo ne treniram, to je fascinantno. Ali u smislu fascinantno je to, posebno na početku kad sam baš puno radio freestyle, ja izađem na teren i osjećam loptu neverovatno. Apropo ovog projekta i toga svega što bi volio da ostavim iza sebe. Tako da baš dosta sam osjetiš loptu jednostavno, nemaš potrebu neku. Sad fizički onda malo mi glupo da treniram jer što bi se umarao ako ne radim na svom, znaš. Ko kad bi pitao Noleti što ne igraš više basket, mislim. Pa ne, mislim, super je. Kapiram, da, super je basket, to ne treba super za... je tenis, ali šta sad ja, da se dokazujem nekome na forehand dijagonali. Jer ja bi morao da se dokazujem onda svima stalno. Jer ti u koji god klub uđeš kao, ti znaš da igraš tenis. I šta, znam i šta sad. Ja igram u neku lovu baš ozbiljnu, pa da se znam zašto se znojim. Mislim ozbiljno, za našeg sloja. Ali, tako da ne mislim da nešto previše igram, ali kad snimam igram, eto, to je to usput. A to jest neki kontakt, apsolutno. I onda normalno za nastupe, za ovo zona. A predefinisat ću to njeno pitanje samo, znači, za one koji misle da, pošto nama ovo, na primjer, nije primarni posao, jel te, ali tebi je freestyle... Da, od početka. To je to čime se baviš. Kad je krenulo, da. Tako, što kaže, stavljaš hranu na sto i tada. Da, uspevam nekako to sve da ishendlujem. Ona jahta koju si kupio nedavno od freestyle. To je ne, to je od Bitcoina. To bi ono više logike. Da, ali kako se zove, mislim da vremenom rastu ambicije, tako da vremenom učiš neke druge stvari. Sve su to neki sastavni delovi jednačine, ali definitivno da je taj jezgrot samog projekta, taj freestyle tenis, kako smo ga nazvali. Mislim da je dosta, brate. Mislim da ima pravo da ide kući iz ovog studija. Mi moramo da odradimo žreb za reketiranje opet, da? Jest, da. Da skapirao sam da sam opet pogrešno. Onaj drugi put kad sam se ispravljao za broj epizode, da sam ih tad cijelu. Hoćeš opet ovo da napraviš? Ne. Mi volimo da budemo autentični. Da, manje sečemo i da greške, bloopers, sve ostavimo, razumiješ. Autentični kroz greške. Tako može da vam bude slogan emisije. Bože moj, da. Reketiranje. Ali ovo je bila 49-a, će biti prva, 60-a, 61-a, četvrta će biti, ali tako smo nekako četvrta, će biti epizoda. Pa da, odpili. Znači 62. epizoda. Mislim da. 62. epizoda. Dobri ste, to je dosta već. Pa jest, da. Ali s obzirom da smo imali ozbiljne pauze od po nekoliko mjeseci u par navrata. Stefane, hvala ti što si bio. Hvala vama. Gost 62. 62. Vidjet ćemo kad izbacimo. Jubilarne 62. da, ni po čemu, ali nema veze. Hvala ti stvarno što si došao i nadam se da si uživao u ovom razgovoru sa nama. Da nismo bili previše neprijatni. Niste, okej. A nadam se da smo bili barem malo... Iznenađen sam. Hvala tebi, Miodražu, što si bio deo ove epizode. Hvala. Ja sam samo klimao glavom ovdje, brate. Nisi, ti si izneo ovo. Pošto ja moram da se drogiram Red Bullom da bi izneo ovu epizodu. Miodrag kickflip. Trebalo je da smo ozbiljna produkcija, sad bismo i ovdje pravili, znaš, kao ti nas učiš trikove i to. Ma baš to. Pa ne, ali... Svog pregleda. Ma nemaš od ništa toga. To ću reći. Ne, više mi se sviđa ovo što smo čoveka koji je bukvalno kao nemi film nekad u smislu jer ti ne govoriš na svojim klipovima, ogolili, brate. Da, neko će sad ovdje neko će ovo da gleda i da prvi put čuje kako ti zvučiš. Vrlo verovatno. Koja je boja? Pa ja iskreno retko gostujem. Ne zato što ja, nego kao prvo u televizijskim formatima mislim da je to, a ono što smo pričali na početku, nisam siguran koliko ima nekih podcasta koji su na tom nekom nivou primenljivi. A ovo televizija između dva bloka reklama izraziti se poprilično komplikovano, tako da
posebno što ti to tamo, ti znaš Noleta, šta je freestyle tenis i kao sad nam budi zahvalan što si bio jer smo te napravili poznati. Tako da to je neki format koji... Sad si uništio naš zaključak, brate. Ode outro, brate. Ali da, Nemi film, lepo si to rekao, da. Buster Keaton i ekipa iz... Tako je. Uveli smo boju u crno-bele filmove. Da. Opa. Artist. Ti si naš Charlie Chaplin. Opa. Poštovani gledalci... To je Speed, ja mislim, ovog vremena. Ti si Speed ovog vremena. Ti si srpski Speed. Ne, Charlie Chaplin. A Speed je Charlie Chaplin. Ne, nije narod, nije ovaj izmislio puno filmskih tehnika i on je mnogo bitan, eto, to ja mogu da kažem iz moje dobro, ali branše. ovo je genijala za svoj stream. Jeste u nekom smislu, ali inovativan je, ali Charlie Chaplin je ipak malo druga liga. OG. Druga liga. Dragi naši gledalci, hvala vam što ste bili uz nas opet i što ste gledali 62. epizodu. Trebalo bi. Par se nadamo. Nadamo se da je 62. epizoda Reketiranja podcasta. Kao i uvijek zapratite nas na Instagramu, na Threadsu, na Facebooku, na YouTubeu, na TikToku i ako još negdje napravimo... Pinterestu. Nemamo Pinterest. A tebi bi lepo stavio Pinterest. Ti mi deluješ kao neko ko... Pinterest su slike? Ko bi mogao da guraš Pinterest. Pa saznaj. Hoćeš da mi vodiš Pinterest? Neka. Ali moj lični. Preskočit ću. I donirajte nam pare na Patreonu. Gledali smo pre neki dan, zaradili smo na Patreonu $240 za 2 godine. Ali hvala vam na svih $240. Od moje devojke jedno 20. Jedno $220. 220 i ona donirala, nema veze. Ali da, kao i uvijek znate šta trebate da radite. Javljate nam utiske o novim segmentima koje gledate već 4. put. U novembru, nema veze. Mi ih prvi put sad izvodimo. Kako smo lepo ovo smo sve, da. I studio smo baš lepo sredili ovako autentično, nikad viđeno. To dobro, studio je okej. Kako ti se čini studio ovako? Ne, vrlo je sve kompaktno, moram da kažem. Lepo si se izrazio. izrazio. Ovako sve, znaš. Stalno sam pod utiskom da li je to ili ima još da nešto dodaš oko... To je to, kraj. Javljaju.